Pozdrav svim gledalcima Game Srbija kanala. Danas pored mene je moj dobar drug Aleksandar koji inače igra World of Warcraft na prilično visokom nivou. Trenutno je njegov guild među 300 najboljih u svetu i uspeli su da očiste 8 od 10 bossova u trenutnom tier setu za raidovanje, što je prilično veliki uspeh s obzirom da svih 10 bossova su samo uspeli da očiste zapravo manje od 100 gildova, je li tako? Manje od 100, pa uglavnom je sad trenutno status oko 2000 gildova je na 3 bossa, posle toga svaki boss je sve teži, teži mnogo, je velik skok između težine, ali poprilično malo gildova je uspelo da očisti išta dalje od 4 bossova. Da, da, to je prilično veliki uspeh i generalno veoma je bitno da zapravo si uspeo da dođeš do tog nekog nivoa, mislim, s obzirom da smo zajedno raidovali do ovog trenutnog tier seta, prosto taj neki skok na 8 od 10 iz gilda koji je bio 3 od 10, kapiraš, i prilično visok, verujem da se dosta stvari generalno što se tiče tvog i tvoje posvećenosti igri, a i generalno strategije da su malo drugačije nego što su bile u našem prethodnom gildu u kojem su bili. Pa da, otprilike, a i činjenica je da je Blizzard mnogo podigao pedalu što se tiče mehanika i taktika od bossa do bossa, jer trenutno svaka taktika koja se pogreši na individualnom nivou može ceo tim da ubije, tako da poprilično pažljiv mora da bude čak i u samom čišćenju starih bossova koji su već ubijeni. Poprilično je teško da se na brzinu to sve reši. Da, da, da. Uglavnom, teo bih da čisto popričamo u ovom videu, mislim, ovo će bude neki slobodniji malo tip videa, nećemo imati nikakvu, nekakav skript. Da, nekakav skript, mislim, sad ne mogu da setim naše reči koje je tačno, ali ako se setim, reći je. Prosto da vidimo kako je trenutno stanje u Legionu sada, mislim, s obzirom da smo odradili video o Legionu već pre, ne znam, nija, jedno 6 meseci, možda ne mogu setim tačno, gde smo samo najavljivali šta će biti u Legionu otprilike i većinu stvari smo i tačno preneli, neke stvari su se u poslednjem sekundu poprilično izmenile. Poprilično dosta su se izmenile. Da, mislim, od našeg videa do launcha. Sve je to posle pokriveno bilo, mislim, na sajtu smo objavili review, tako da nije toliko strašna greška, ali dobro. U principu, tako da ajde da počnemo prvo od sadržaja koji bi možda privukao, da kažemo, igrače koji nisu toliko posvećeni igre, koji jednostavno ne raiduju na nekom visokom nivou, možda najdalje što su raidovali ikad je, da kažemo, LFR, to jest looking for raid, ili ako, na primjer, ako hoće da čiste, na primjer, Mythic Dungeone, ili to im je možda preteško, ali uglavnom možda gledaju neke druge stvari, možda više uživaju u celom, da kažemo, Farmville aspektu koji je uveden još u Drenor. Nećemo pričati. Da, nećemo, niko ne priča o Drenoru. Da, pa u principu, da vidimo onda, ajde, mislim, da vidimo samo šta se dešava. Znamo otprilike kako je priča za Legion, znači da... Pa da, demoni, Sargeras, Kil'jaeden, Harkimon možda će opet da se vrati, ko zna, možda treći put rehash. Možda. Pa svakako tematika cele ekspanzije Legija, jel te, to jest invazija demona na ceo Azeroth, možda je neko prisustvo pri launch eventovima, da, gde su da demoni napadali razna područja starih kontinenta, poprilično je bilo zabavno, altovi su se levelovali za to vreme. Da. Mogu da potvrdim. Da, to je bilo poprilično zabavno i ljudi su napravili ogroman hype što se tiče ekspanzije, tako da imali su, kao i na početku svake ekspanzije, ogroman broj ljudi koji su se vratili i ljudi su poprilično hvalili leveling sistem, mislim, poprilično standardno za Blizzard, imali su dobru priču. Zone su se osjećale nekako povezane, priča je bila relevantna za zonu i nije bio uvek akcenat samo na napadu Legije, postojala je, svaka zona ima neku svoju priču i neku svoju istoriju i ima poprilično skrivenih stvari, ima dosta kopanja može da se desi i preporučio bi ljudima koji možda tek dolaze u igru da prođu kroz svaku zonu, da ne žure nigde. Pa mislim, svakako, verovatno će i morati da prođe kroz svaku zonu. Pa da, mislim, jer... okej, mogu da spamuju u dungeone dokle hoće, da kažeš i da preskuče sve. Da, generalno priča... Ali ne isplati se, mislim, zbog flyinga, pre da svega, da kažemo. Da, da, jako je bitno da, mislim, bitno, bilo bi preporučljivo da se završi sav content koji je na tacni, zato što priča je veoma povezana i generalno ne može da se pređe iz jedne zone u drugu.
bez završavanja. Da, mislim, i također dobra stvar je da su uveli taj flex sistem, ovaj, tako da u principu nisi, okej, dobro, Suramar će uvijek doći na na kraju što se tiče zona, ali tipa što se tiče četiri zone, početne, možda biraš kako hoćeš da igraš, ono, mislim, koja ti se najviše sviđa, možeš nju da ostaviš da kreneš od nje ili možeš da ostaviš za kraj. Pa ja generalno idem po sistemu, najgore zone su mi prve. Da bi se što pre otavisio. Pošto sam na levelu poprilično dosta altova i postane smorno u nekom trenutku, ali da, uveli su sistem da se mobovi scaleuju sa nivom igrača, tako da stvarno nije bitno odakle se kreće. I to se ljudima svidjelo, zato što je mogo si da uskočiš u bilo kom trenutku sa društvom i da levelujete, iako ste, recimo ti si 101, ja sam 109, možemo najopuštenije da idemo po istoj zoni da čistimo. Da, pa isto je i u Dungeon Finderu je ista situacija. Da, ono, sa najnižim nivom dungeona jeste, može 101 sa 110 može da igra i nama nikakvih problema u DPS-u, healingu, sve da, se scale-a. Bude malo čudno ono ako imaš neki damage meter i to je pa onda... Pa da, uglavnom... Nisu tačne informacije, nisu usklađene između ovih, zato što prosto različiti su health i bossova, različiti damage i... Mi dobijamo različite brojeve, ali procenti se skidaju isto. Da, procenti se skidaju, da, svakako, da. Ovaj, uglavnom šta još je bitno za ovu temu, mislim za ovaj, za ovu pod temu da kažemo cijele ove priče, pa generalno ono što je sada u 7.2 su uveli i ovaj Broken Shore, jel tako? Da, to je šesta zona u legi, to je otprilike ako ste igrali Mists of Pandaria ili World of Draenor, to vam je Timeless Isle ili Tanan, u suštini grindovanje resursa kojima možete da kupite gear koji će vas malo pogurati što se tiče item levela i jako brzo može da se dođe do raidova. U principu ne moraju više ljudi se oslanjuju na taj, da kupuju binding equipove sa aukcijske kući ili ne pa znam ja. Pa sad... to još uvijek je dobar sistem ako želite na brzinu da se pogurate do... Pa da, mislim, ali košta. Svakako, da, ali je mnogo skuplje, zavisi. Da. Ako ste škrtice kao nas dvojica i kupujete game time tokenima, da. Isplati se da ipak malo grindate. Da, svakako. Da. Ali ta zona se uglavnom svodi na... grind on je reputacija koja je potrebna za letenje u legiji, pošto je to zaključeno, dok se... Pa da, isto kao u Draenoru zapravo, mislim. Da, imaju... Hteli su potpuno da uklone letenje, ali igračima se to nije svidjelo, pa su napravili taj kompromis da moramo da šetamo do svega što pa da, želimo mislim, da radimo. Sticanje reputacije sa svim, ovaj, sa svim fakcijama u... Da, na Broken Islesu i plus još... Da, i Broken Shore, i Broken istraživanje Shore, svakog od pet zona, da, to je šest ukupno. Ovaj... Pa mislim, generalno to nije bio problem dok su ljudi od početka igrali. Pa da, nije, ali ume jako brzo da dosadi, zato što World Questovi su u suštini rehash daily questovi. I da, World Questovi su ti kao novi questovi koji se pojavljaju periodično, nasumično se generišu, imaju neku komplikovanu petlju sigurno, koja ponekad i ne radi, ali dobro. I sistem je da se svakim danom jedna od pet zona dobije taj kao cash u kome možete da dobijete razne iteme. Da, uključujući raznih... veoma famozni sada već ovaj legendary sistem. Da. Dotaćemo se kasnije. To ćemo, da, o tome ćemo malo kasnije da pričamo. Uglavnom, mislim da bi trebali da pređemo sada generalno na, da vidimo šta se trenutno dešava kod dungeona, i tipa najteži nivo dungeona nije više samo mitik, da kažemo, ranije je postojalo u Draenoru koliko se sećam i kao challenge ko će najbrže dočisti neki dungeon. Pa kada je izašla igrica postojala je normal, koji je bio u suštini leveling, da. I imalo je par dungeona koji su bili zaključani na maksimalnom nivou, postoje heroic koji je u suštini bio za pripremu za prvi tier raida. I postoje challenge sistem koji je davao malo veći gear, ali je više akcenat bio na kozmetičkim nagradama i gear se scale-ovao, tako da nije bio bitan. Da. Prosto sad mislim da kad su uveli celu ovu priču oko Mythic Plus-a i tako dalje, da su uspjeli da povuku možda i taj neki, mislim pričali smo malo pre o tim casual igračima, da su možda i njih uspjeli da uvuku u celu tu priču, u taj Mythic Plus, možda čak i da ih natiraju da polako kreću i ka raidovima, da kažemo. Pa da, u suštini to je nekako sitni korak ka težem kontentu, da kažemo, i više namenjen casual ljudima, iako su raideri
jako dobro usvojili taj Mythic Plus sistem, možda i previše dobro. Da, previše dobro, definitivno. Da, da ne kažemo da spamuju non stop. U suštini to je challenge mode koji se scale-uje beskonačno i namenjen je u suštini da se dođe do zida određenog. I kad se dođe do zida, ne isplati se uopšte da se napreduje dalje, ali svakim nivom, to jest postoje nivoi od 1 pa do dokle god igrač može da dođe. I kada se stigne trenutno do 10. nivoa, to je najveći gear reward koji može da se dobije. Da, do to je stadiju 7.2 tako, ali pre toga, mislim ono, i dok sam ja aktivno igrao, pa oni prate oni šta se događa i da, kako generalno napredujemo sa gearom, tako oni povećavaju reward. Da, zavisi. Da, da. Uglavnom je poprilično dobar sistem zato što može da se desi da padne item koji ima više nivoa nego što bi trebao. Ali pored raidova to je više namenjeno za ljude koji nemaju možda vremena da se posvete određenim danima da budu tu 3-4 sata, nego uđu, recimo odigraju ponedeljkom, utorkom 1-2 dungeona i to im je sasvim dovoljno. Prvih par nivoa je poprilično jednostavno i jako dobra tranzicija. Pa da, samo je bukvalno ono, samo imaš timer bukvalno, nema nikakvih podataka. Timer i u zavisnosti od koliko brzo se odradi dungeon, toliko nagrada cela ekipa dobije. Svakako, dodate i u dungeon, to je sistem koji je preuzet iz Diabla, sistem Afixa, gde mobovi imaju te neke dodatne sposobnosti da, tipa da eksplodiraju u najnovijem. Tenkovi su to počeli da mrze. No onda tipa kada dobro, tenkovi su mrzili i skitiš, ono, mislim da... Da, tenkovi generalno treta, ne vole da se prijavljaju za Mythic Plus bez svoje grupe. Da. Pa ono, uglavnom, ono, zato što ako istekne vreme, na ključu on bude depleted, jel tako? I da, onda da, posle da, ako, toga... ako, ali... Većina igrača ignoriše taj key koji je depleted zato što nema nikakvog rewarda kada se završi. Da, nego dungeon. Samo bukvalno dođe do toga kad se depletuje key, dobije se chest za tu ekipu, ali kad treba taj key da se obnovi, tako kada bi išao da sada depleted key da završavaš, onda samo ga obnoviš u stvari na, pa da, tako ne dobiš ništa ni plus 1 na to. Da, dobije se zapravo, pojača se nivo, ali aha, nema pojača nikakvi... se nivo, ali da, nema. Da, eto, da. Niko čak verovatno ni ne zna kako to funkcioniše. Da. Svakako više se isplati da se traže grupe, stvarno ima gomilu grupa svaki dan, ima nešto da se radi. To je, tu tačku sam hteo da pomenem, ima kontenta koji se radi odnosno na Draenor, ima stvarno, ovo je suštinska suprotnost onoga situacije koja je postojala u prethodnoj ekspanziji. Da, pa definitivno u odnosu na Draenor, ono koji je bio, čak i za farmanje golda, na primjer, ono isto je bio veoma, veoma je kažnjavao igrače koji nisu hteli da se odvaju od svojih main likova, ono, ljudi koji su uglavnom više volili da igraju jednog lika i da kažu, ono, možda čak i neki koji su više, da kažemo, orijentisani nekoj fantaziji, ono, pa mislim, sad neću roleplay servere da pominjem u celoj priči. Goldshire. Da, never speak of it again, ali kako se zove, da, pa nećemo sad njih da uzimamo za primjer, ali ono, prosto neko koje možda kao ono vidi sebe više kao, ne znam, mage-a ili vidi sebe kao druida, na primjer, ovako kao generalno da mu se mnogo sviđa playstyle te klase i generalno lore iza te klase i da možda neće se odvojiti od toga. A Draenor je prisiljavao ljude, ako su hteli da farmaju, na primjer, za token ili za bilo šta, da prave to ono automatski. Bio si u Garrisonu, bukvalno si... Da, bio si u Garrisonu, ulazio si svakog alta i ono, samo štancuješ novac, bukvalno. Ima gomila parodije i snimaka na kontu toga i svi želimo da zaboravimo to. Iako je bilo dobro za Golde. Da, pa da, mislim, iskreno sad, ono, znam da pričamo o Legionu i sve to, ali od dosta ljudi sam čuo da zapravo su im najzabavnije, ono, najzabavniji raidovi, to jest najbolje iskustvo u redovanju im je bilo u Draenoru. Pa, dosta ljudi to kaže. Pa to je možda malo... Subjektivno. Da, naravno, zavisi sve od igrača do igrača, ali raidovi, ja mislim da raidovi uglavnom ne opadaju što se tiče kvaliteta, samo idu sve dalje, zato što su forsirani da prave nove taktike stalno, jer ljudi bi se smorili kada bi non stop... Da, pa mislim da su već ono krenuli malo i sa, to sa taktikama, ono da... Mislim, dobro, ima i dalje bossova koji su generalno... zahtevaju da se dosta taktika ispoštuje, mislim, ono, pomenut ćemo Augura, na primjer, kao, to... kao jedno od stvari, ali nekako stičem osjećaj isto kao da su dosta njih su stavili tako da health-e, da su im povećali health-e veoma
više možda nego što bi trebao se cimaš pa, oko mehanika, više nekako taj damage check isto pokušavaju da forsiraju. Ne. Mislim, Augur je idealan ono za, za sve te primjere. Augur je i što se tiče damage checka i što se tiče ovaj, taktike samih. Taktika, mehanike da. Su poprilično komplikovane, na papiru deluju jednostavno, ali kada krene da se radi... Pa ne, stvarno je, ono... na vizualima je mnogo akcenat stavljen. Da, da. Ali svakako mislim da je na tunovanje bossova veoma uticalo zato što glavnih 1% igrača uvek juri da ima prednost iznad jedan iznad drugog. Ali stvar u tome što postoji gomila sistema koji nagrađuju non-stop igranje, spamovanje, što i možda i nije zdravo za igru. Ali to je problem tih 1% koji guraju se međusobno i provode sate i sate ponavljajući isti content, ne bili imali... marginalnu prednost u odnosu na druge. I zbog toga je Blizzard barem na početku tunovao bossove, tako da su vam potrebni generalno svi trajtovi u oružju, dva legendarija koji povećavaju output. Sve to ćemo pomenuti. Da, to ćemo, doći mi do toga polako. Ali isto... To su kontroverzne teme koje smo odlučili da ostavimo za kraj. To će malo kasnije da bude, da. Mislim, sad ovo je mala digresija, generalno, pošto krenuo pričamo o Dungeon & Meaty Plus i svemu, završili smo na kraju na, da, do raidova, smo došli. Pa to je nekako generalno tako. Mislim, povezano je, da, na kraju krajeva, ljudi, ali... Ljudi uglavnom napreduju iz tog casual contenta Dungeona ka raidovima, ka LFR-u, ka normalima. Mislim, dobro, pazi, ako ćemo realno pogledamo, ja mislim da je, ono, Mythic, dobro, ne Mythic Dungeon, ali Mythic Plus Dungeon je, ja mislim, daleko zahtevniji od LFR-a, možda je čak i običan Mythic Dungeon. Pa zavisi od mislim, nivoa, naravno. U stvari, da, zavisi koliko ima gira igrač Mythic, zapravo, generalno, da. Mythic Dungeon je težina koja bi možda bila jednaka Heroic Dungeonu iz Draenora, pošto su bacili... Da, pošto Heroic je ono što je normal nekada bio, a normal je baš namijenjen samo za levelovanje ili za questove. Da, ali treba se te pitam za te afikse generalno koji su 7.2 sada prisutni i neki su izbačeni, jel tako, iz... Pa da, neki koji su bili stvarno detrimentalni za iskustvo su baš koji, sklonjeni. Koji, na primjer, postoje 7.2 igrao. Da, postoje afiks koji je spmetao healerima u smislu da što više gira imate, to su veće šanse da ćete slabije da se... Overflowing, jel tako? Da, to je afiks koji kada healujete osobu koja je na full healthima... Da, onda ima debuff da će sljedećih... određen, to jest koliko si prekoračio healthe, da će toliko bude absorbovan od sljedećeg heala zapravo. I uglavnom su šamani i paladini imali problem gdje su njihovi healovi imali da kritovi po 3 miliona. Da. Što je pokrilo ceo health. Da, tako da to, ali je li ima još neki koji je, ono, ne znam, sad koji je već bio još, pa mislim, skitiš nije, to znam, nije, skitiš ništa ostao. Nije uklonjeno konkretno, ali su izmenjani pomalo, neki su nerfovani, neki su buffovani. A ti novi što si rekao, taj, dobro, taj što eksplodira, ali ima još jedan, čini mi se. Da ima ih dosta, ima Quaking koji je u suštini nasumično, koje je reč na koji ćete navići. nasumično postoji šansa da će svi igrači u ekipi da jednostavno padnu na zemlju, desi se zemljotres iz nekog razloga i izgubi se health i sve magije koje ste krenuli da kastujete da se prekinu, pošto health te pali. I postoji, koliko sam svestan, pošto nisu još uvijek stigli da se prođu svi novi afiksi, ima jedan gde Legija odjednom odluči da te napadne u sred dungeona i krenu da se pojavljaju neke bombe koje bi trebao uglavnom da izbjegavaš. Aha, uglavnom. Da. Pa dobro, mislim, ajde sad kad smo se već dotakli raidova i sve to, ajde da se vratimo na njih. Mislim, kako bi ocenio trenutno iskustvo raidovanja, znači ne mora skala, ali ono, tipa, da li si zadovoljan ili ne. Pa trenutnim da... raidovanjem, znači ono, od... Emerald Nightmare-a, od Emerald Nightmare-a, mislim, to nije tier generalno. Pa da, nije tier po tome što nema tier itema, iteme, da, ali je prvi raid u ekspanziji. Da, prva instanca u ekspanziji. Raid instanca. Da. Pa pošto Blizzard je odlučio da stvarno baci sve na zidi da vidi šta će da zadrži od sistema, pošto je došlo dosta sistema koji su uticali na moć igrača i nisu stvarno znali kako da tunuju taj prvi raid pravilno i... Najteži difficulty tog raida je očišćen za dan, u suštini. Da. Ludi Rusi su uspjeli u roku od nekoliko sata da očiste raid. Exorcist ko po običaju. Da, za njima je došao metod. Naravno. I tako dalje. Malo je slabiji bio nego što je možda trebao. Delom zbog tih sistema i delom pošto su Shadow Priesti bili poprilično broken. Postoje taj jedan talenat, Surrender to Madness, koji sam iskusio, koji je...
stvarno dizao krov DPS-a, da ne kažemo duplirao nekim slučajevima. Da, da, da. U odnosu na druge klase. Bukvalno ono to je. Postojalo je dosta stakovanja, ljudi su iskoristili to i jako brzo, ali svakako to se možda dotiče tih glavnih 1-2% igrača. Raid je bio zanimljiv. Možda je tematika je bila malo monotona. Pa nije to monotonost, ja mislim da je više, u pojam ubijala ta boja. Nekako, pa da, taj crveno, sklop, crveno, da, ono, nekako je mnogo tamno, tmurno i ono svaki put kad odeš, ono muka ti je, malo te nešto uopšte voziš. Da, mislim da se razumemo, to se uklapa sa Emerald Nightmare-om, to je opisano kao mesto koje stvarno niko ne bi želeo da bude u tom mestu. Da. Mislim, samo što nije, ali nije stvaralo takav utisak kao ono, ne bi želao budem tu, nego si u fazonu, ono... Zašto sam ovdje? Da, zašto sam uopšte ovdje? Da, pa da. Mislim, pazi, ono, generalno sad, ja mislim da što se tiče toga koliko je tunovano bilo ili ne, mislim da je najveći problem Nightmare-a bio zapravo posljednji boss. Znači, mislim, ovo ću kažem, kad kažem problem, pa, taj underwhelming osjećaj je zapravo zbog posljednjih bossa. Zato što boss. Svi koji su progresovali u Mythic Nightmare-u će znati da je šesti boss bio teži od sedmog. Da. Da, pogotovo zato što su vremenom došli do Zerg taktika. Da, gde... pogotovo ako pokušavaš taj, tih 35% da dostigneš pre, beše treće faze ili trećih headova, da. Da, to je bilo ono baš, iskusili smo to. Da, veoma je bilo napeto, tako da, to je ali baš... sve u svemu, okej, fajtovi su bili dobri, imalo je par fajtova koji su bili smorni, tipa Ilginot koji je klasičan net fight, kontrolisan jedova, generalno, postoji problem ako je neko u grupi bio loš, šanse su bile da nećete proći, onda ste se nadali da će svi ostali da... Ne, mislim, što je najgore, taj fight je relativno, mislim, sad ću reći debilan, nije baš debilan, ali u principu... hoću kažem da je stvar u tome što, mislim, dobro, na heroiku ono stvarno nije neka poteškoća, pa bukvalno možeš generalno... sve odjednom, samo one edove da zrguješ i ono da uđeš unutar, ono, u srce bossa samog i da ga, ono, središ... ono, da ga izboštujete odmah, kapiraš. Mislim, ovo sad, dobro, nije baš moglo u početku na heroiku to da urediš, ali što se tiče Mythica, generalno, mislim da je ta cijela kontrola, bukvalno to je ono što se sada, mislim, dotaći ćemo se već Nightcolda, ali to je sad ono što se tamo dešava otprilike, znači to je fight koji nije mogao koji nije mogao da traje kraće u tom trenutku nikako, znači ono sa najboljim girom to ne može traje kraće zato što zahteva određene... Postoje taj period u, recimo, i heroiku, Mythicu, gde ako imate dovoljno dobrih klasa, mogli ste stvarno jednom da otvorite to oko i da završite fight pre nego što je namenjen. To je dovoljno do hotfixova, Blizzard je to odmah video. Da. I odlučili su da sklone to. No, i u suštini dosadan je... Čekaj, su to sklonili sad u 7.2 ili... Ne, to su sklonili čim je očišćena instanca. Aha, u suštini prvih par gildova je uspjelo da ubije bossa na taj način. Na Mythicu? Da, na Mythicu. Uspjeli su 33% da... To jest, nije 33, koliko veš? Da, 33%. Pa znaš kako, sada su bacili da kada ubiješ to oko, da srce unutra izgubi određen broj healtha. Da, to je u Mythicu, da. Da. Aha. Da, i a što je bilo pre toga? To jest, to mi je sad... Pa pre toga je samo imalo određen broj healtha koji je bio tunovan, barem tako su mislili, da ne možeš da ga ubiješ iz jednog pokušaja. Aha. I onda je Exorcist odlučio da stavi koliko 5-6 Shadow Priestova koji su napunili taj talent pre nego što se oko otvorili, samo ušli i obrisali potpuno bossa. Da. Po principu, mislim, ono, kažem generalno, ja mislim da je najveći problem bio sa sedmim bossom, to je sa Xaviusom, jer generalno, taktički, ono, kad znam koliko smo na scenariju su bili, ono, pogotovo što smo tijeli tu noćima. Zrg taktiku da uradimo, znači, ono, u redu to, i uspeš na kraju zrg taktiku i onda dođeš do Xaviusa, ono, bukvalno jedva i namjestiš neku taktiku za njega, ono, iz trećeg puta, za Xaviusa nam je trebalo 3 noći, da nekoliko pulova. Znači šta, 12, 9 sati, koliko, 12 sati? Pa, otprilike, 9 do 12 sati i onda smo u tom posljednjem danu uspjeli da ubijemo Xaviusa i mislili smo da ćemo sljedeći put da ubijemo posljednjeg bossa, ali smo uspjeli te noći. Da, bukvalno, da. Da. I jedan od problema sa time je bilo što se stvorilo dosta gildova koji generalno ne pripadaju možda tom nekom kremu, ono, da kažemo, elitnom. Da, pa ne bi baš da se nazivam elitom, ali generalno nisu možda mehanički sposobni za to. Pa, ali... Dobro, mislim, pazi, generalno i naš gild je prolazio u onom trenutku kroz razne roster probleme. Da, ono, mislim, pa zato si raspao. Tank ode, nađeš drugog, znaš, ono, da.
cijela ta priča. Da, da, da. Ali dobro, to je nebitno sada. Ovo, svakako stvorilo se gomila tih mitik gildova koji zapravo su heroji gildovi koji su uspjeli da očiste tu instancu zato što je bila malo slabije tunovana. Da, mislim, da. Dobro, da, pored tih nekih bossova generalno je bila slabije tunovana. Mislim, ono, okej, okay, sećam se i ovaj, mislim sad, tamo nije bio konkretan red bossova, ali da kažemo Dragons of Nightmare, mislim, ono, sa Iserom i to je bilo baš onako, ovaj, kako se zove, veoma, veoma je bilo teško, mislim, nije teško, ali nekako, to je taj više... Skok, ne, nije postojala neka uzlazna linija između težine bossa, nego generalno bili su skokovi u odnosu na mehanike stvarno. Da, bukvalno je RNG je nekako da, bio da, tu u cijeloj da, priči. Pored toga, da, pored ono. Toga stvarno, i jedan od problema sa tim raidovima je što su malo, ne znaju kako da naprave mehanike koje će biti, da kažem, kažnjavajuće. Zato što sve što je predvidivo može da se spremi, naravno, može da se izmeni tim. I onda su odlučili da ubace gomilu taktika koje gađaju nasumično igrače. I ako pogode pogrešnog igrača, to vrlo lako može da dovede do vajpa. Da, definitivno. Ono, sjećam se posle ono kada, kako je gir odmicao i sve to. I onda kad dođeš do zmajeva i sad naviku si da, ono, taj period od, beše na 90% je prva faza kad ono prva grupa ulazi u portal. Pa da, onda da. Na ne znam koliko, na 75 beše. Na 65 i na 30. Da, na 65 druga grupa ulazi. I onda se dešavalo, kako je gir odmicao, da su ljudi bukvalno ono taj deo od 90 do 65 ono obisali. Čistili ono veoma brzo i da, da bukvalno ta grupa koja je ušla u portal ne stigne da se vrati iz da, njega. Da, koliko da, brzo da, se čistilo. Nekako, nekako čak i sa napretkom gira se nije baš osjećalo kao da napreduješ u gira. Da, mislim, ono opet s druge strane, znaš ono kad pogledaš, mislim, nakon što je izašao Trial of Valor. Da, Trial of Valor je bio Blizzardov pokušaj da možda popravi taj, pošto se Nighthold i, izvinjavam se, Emerald Nightmare i Trial of Valor računaju jedan kao tier. Jako je Trial of Valor malo teži, malo više tunovan i to sve. Dakle, Trial of Valor je raid koji ima tri bossa i bio je namenjen da se završi taj tier, da bi se... Da bi postojala ta neka trka koja ipak bila napeta, da bi postojao taj jedan posljednji boss koji ipak bio težak i mehanički što se brojki tiče. I njemu je trebalo čak i duže od Emerald Nightmare, iako je imao duplo manje bossova. Da, misliš na Heliju, ili tako? Da, Heli je... Metod je nju prvi ubio sa 350 ili 300 pulova. Da. Pa zato što takav je boss bio, bukvalno zahtevao je da tačno svaku, ono, tačno svaku da zna gdje stoji. Pa da. Bukvalno baš i moralo da. Je baš specifično da stojiš i ne postoji drugi način koji si mogao da zaobiđeš. Pa da, mislim, da. Ok, sad kad je malo gear napredovo, ono, generalno neki damage checkovi su postali lakši. Pa gomila damage checkovi. Da, sad, ali opet i dalje zahtjeva to neko pozicioniranje. Pa mislim, da, ono, da. Ima stvarno, baš dosta mehanika koje su, ono, baš ubitačne. Da, bio je akcenat na pomeranju, na pozicioniranju, na pokretima grupe kao grupe, stvarno. Da. Bilo je jako bitno timska igra, što je i sasvim dobro, takvi bossovi su stvarno odlični i trebalo bi da imamo više takvih bossova gde je stvarno konkretno akcentovana ta jedna stvar na koju treba da se fokusirate i pored toga trebaš da paziš na svoj DPS i na sve. Da, sećam se, ovaj, mislim, ono, ja nisam raidovao content u Draenoru, ali se sećam kad je, mislim, ono, kad sam gledao World First neke snimke i tako dalje, isto tako jedna taktika koja je bila zanimljiva je kad su se poređali onako u dva reda da. I ono da se ciljaju da, to pričaš o Arkimondu. Da, o Arkimondu, to je bilo ono veoma, veoma zanimljiva mehanika. Pa da, mislim, to je... generalno, podsjeća malo na te neke Helia momente, da kažem. Da, mislim... to je više možda približno, orbovi su približni čak i kataklizmi i sinestri koji je imala taj beam koji je sekao igrače na pola i instakilo. Da. Postoje takve mehanike i generalno postoji mnogo instakil mehanika, što je možda malo i problem, ali o tome ćemo kad pređemo na Nighthold. Da. Ovaj, pa ono, što se tiče Trail of Fellora, generalno, ovaj, Heroic je bio, posle Mythic Nightmare-a je Heroic Trail of Fellor bio možda i relativno teži, ja možda čak, mislim jeste, da smo lakše čistili Nightmare bili nego pa da, Trial of Valor Heroic, ono zato tipa. Što su imali gomilu date, imali su gomilu brojki koje su ljudi izvlačili i pošto još uvijek postoji problem sa Shadow Priestovima, pošto nisu znali kako da reše problem odmah, malo su ga previše tunovali i reward iz raida stvarno nije bio odgovarajući, pošto
bio je za 5 ili 10 item levela iznad da, Emerald da, nije Nightmare-a, mnogo, bossovi da. su bili Nije prilično mnogo, a i statovi na itemima nisu bili baš nekako... Adekvatni. Da, nisu bili zanimljivi, prosto nekako da. Nisu ugađali te klase kojima je moglo da dropuje određeni da, item, da. Baš ih nisu ugađali, da. Ono, jedino... Jedino sa Heli je onaj trinket što je koji i dan danas, što je i dan danas koji ja još uvijek želim. Da, što je i dan danas nedostižan ovaj za većinu ljudi, nažalost, ono pogotovo u dobrom item levelu, ono ako bi Titan Forge-ovo to je da. To je tek ovaj. To ćemo kasnije. Al nećemo sada o traumama ovaj. Da, da, da. Da, ajde da se mislim, ajde sad da pređemo ono na to jest zapravo da kad se setim tipa ne znam u Trail of Eloru drugi boss mislim pošto je kratka da. Instanca možemo pređemo boss po boss pa da u principu da kažemo Gwarm da Gwarm ona generalno klasičan na herojku DPS-ček. Na herojku je baš lagan boss pa veoma da. Lagan da, boss on da, bukvalno da. Nema nešto mnogo što može da pa se pa da ima insta kill mehanika ali su sve jako predvidive da, da, da. Sve su i zaobiđu se relativno da. Lako ono mislim nije da. Pogotovo je... mislim pazi sa svim medonima koje postoje ono da li Bigwigs da li DBM ono, Vic Auras i tako dalje. Da, i tako dalje, ono, bukvalno nije nikakav problem na herojku bilo da se to očisti jer ono, jednostavno više damage check u pitanju bio pa da, nego da, bilo šta, samo da ne udari taj enrage timer. Ono, da, više. I onda je nastao problem kada se gildovi kao naš, koji su nastali eto u tom laganu mythic da, raidu, da, delu, da. Kada se dođe do bossa koji ima taj DPS check i onda je on bio upleten sa tom RNG mehanikom gde su se nasumični ljudi stvorili sa debuffom. I ako imaš debuff pogrešan, moraš da staneš u jedno određeno mesto da bi te... Da, to je na mitiku, ili tako, da? Da, na da, mitiku. Da, sa dispelovima, da to je bilo... Da, da, da. To je baš bilo. Ukratko postala mehanika gde boss izbacuje 3 zadaha. Da, pa 3 različite boje, da, bukvalno... Da, 3 različite boje i raid je bio podeljen u 3 grupe, svaka grupa je morala da stoji da, u da svom. Jedan, da, da jednu određenu boju stalno prima damage u te određene da, boje. Da, da ne bi bio insta-killovan. Da. I onda se pojavio taj debuff koji se stvarao na nasumičnim ljudima i ako ja imam plavu boju daha, a dobijem crvenu boju debuffa, da. Bit ću instakillovan. Da, i onda moraš da odeš u grupu koja ima crveni debuff da bi preskočila nekoga koji je već bio da. U crvenom talasu. Da. Da bi prosto mogao da se dispeluje na nekog drugog taj da. Debuff i da bi uspio da se vratiš nazad. Da, da, da. Mislim, zvuči komplikovano ovako zvuči sad kad objašnjamo jako, bez videa je veoma ono, da, da, komplikovano, da, da. Ali mislim vidjet ćemo možda u editingu da ubacimo da čisto da znaju ljudi o čemu pričamo. Da malo vizualizujemo zapravo da. O čemu se radi. Ovaj. Ovaj. Ovako zvuči mnogo retardirano nekako. Da, da, da. Tako da ono. Pa da, svakako je bila jako teška mehanika i uglavnom je zavisila od... pokreta od cele grupe i mukotrpno smo jako uspeli da ubijemo bossa, ali uspeli smo na kraju, da, sa nerfovima naravno. Da. Mislim, dobro, ja Heliju nisam na kraju ubio, ti si s ovim novim... Nisam da bio cutting edge. Nismo se vraćali na njega još, štet, polako. Štet. Da. Da, pa dobro, pokušali smo ono jednom bili, ali nešto nismo ni imali roster ceo tada. Pokušali smo da, koji je namenjen za 20 ljudi sa 18. Da, da. Dobro, ali imali smo gear tada malo bolji ono pa nego... Da. Ono, mislim, bilo je teoretski možda moguće, ali teško. Pa da. teško, da, baš da. Je ono na granici, ovaj, da, tako da, da tu nismo stigli, ali ajde da se bacimo sad na aktuelnosti, mislim, naravno Nightcold je iščekivan zbog toga što je u pitanju dungeon koji daje tier set, da, oni koji nisu da. Upoznati sa time što je tier set, to je zapravo... 6 itema za koje možete da ekvipujete na prethodno svog lika. Prethodno 5. Da, prethodno 5. Znači sad je 6 itema koje možete da ekvipujete na svog lika i da vam, ako ekvipujete 2 itema iz tog seta, pa zatim 4. Ili 4, da. Možete da dobijete određeni bonus za vašu klasu koji, koliko znam, nije nešto, zavisi od klase do klase, ali generalno pa da, je možda je, oko 5% da kažeš. Pa da. 5% damage možda. Čak i 15, zavisi, zavisi od klasa. Da, zavisi zato što klasa, imaju da. Taj običaj da popravljaju klase koje možda i ne performiraju baš najbolje preko tih tiera. Da. Dok da. ne smisliš šta pa će da, sa njima. Pa da, mislim, ono najbolji primjer možda je da kažeš možda Blood Decay, ono što se tiče tog popravljanja nekih pa, stvari koje ne valjuju. Znaš, prosto ne znam, više... Ne znam baš o tanku ima pa, toliko, pa, ali... Pa pazi, mislim, ono, koliko sam ja video, ovaj, u principu najveći problem je... Okej, okay, ono, Blood Decay generalno se svodi na taj runic power koji generiše konstantno svojim abilitijima. I ovaj tier set generalno radi to da više generišeš runic powera i da manje trošiš runic powera, pa da, tako da u principu da. Imaš mnogo bolju u suštini, mitigaciju ono, u suštini quality damage. Of life. Da, quality of life. Nalepljen na itemu. Da, bukvalno. Svakako, ovaj... tako su i rešili problem sa shadow pristavima. Ovaj, dodali su taj tier koji je poprilično velik increase u damage-u i nerfovali su... Surrender to Madness otirali u zaborav, maltene. Da.
ko zna da li će se ikada vratiti. Da. Svakako, da, to je svakako bila mehanika da. Koju je dosta hardcore igrača volelo jer je bila cheesy. Prilično, da, dobro, ajde što je bila cheesy, ono, to jest malo, malo truda za dosta nagrade, nego i jednostavno bila je nekako ogromne bila brojke, i zabavna, da, da kažeš, ono, donekle prosto taj ceo kao, haste koji kao dobiješ kao Shadow Priest main, ono, mogu da potvrdim da je poprilično hektično postojalo nakon par minuta. Da, ono, bukvalno da sam te slušao dok si dok si raidovao, ono, mislim, pošto morali da imamo pušto tok, to je bilo bukvalno tak, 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 tak. Otprilike. Da, ono, jeste, mnogo gore, mnogo, znači, ono, inače je tak, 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 ali ono, kada bi ti, igro Shadow Priest, to je ono još dva puta možda od pa toga. Pa da, otprilike, ta statura mi se izlizala. Ono. Da. Da. Da, ali ajde da se, nisim sad spomenuli te tier setove, ali ajde sada, što se tiče Nightholda generalno, vidimo da čak i taj Exorcus koji smo pomenuli i tako dalje, ti neki hardcore guildovi da. Koji su do sada, mislim, među, da kažemo sad trenutno su među prvih 10 guildova da, da. Koji su uspjeli da očiste celu instancu, pre svih nerfova i tako dalje, da su bukvalno odustali od daljeg nekog, da kažemo, tog hardcore world first raidovanja, pa, nego da. Su oči malo da pređu da, da. Semi-hardcore pa, vode da. Ili naravno. Tako nešto. Mislim da je možda vreme da se dotaknemo ipak tih kontroverznih sistema pre nego što pređemo u probleme sa raidovima, pošto su da. Jako... usko povezani, da. Postoji problem, generalno sa girovanjem, sa itemima, sa Titanforge-ovanjem i tako dalje, koji su uticali na entuzijazam gomila igrača, pošto generalno do sada ljudi su navikli da uzmu tako, eto, mjesec dana, unapred znaju kada će izaći novi raid i uzmu tih nedelju dana da igraju po 19 čak sati da, dnevno. Da, ono ako imaju posao, tipa uzmu nemaju nedelju slobodno, da, nemaju više posao. Da, i odluče da provedu nedelju dve do tri čak, zavisi od težine. Zavisi od godišnji odmor na kraju pa da, ali generalno se trude da imaju poslove koji odgovaraju tome. Svakako uzimaju taj određen period vremena gde sede za računarom i samo rokuju bossove dok... ne budu prvi, drugi, treći, šta god jure. I sada postoji problem što ne može više to da se radi, nego da bi se pripremili za te raidove. Potrebno je da čiste Mythic Plus konstanto, potrebno je da farmaju odgovarajuće iteme, potrebno je da imaju dobru sreću i tako dalje. Pošto su uveli artefakt oružja, to nismo pomenuli, to smo možda trebali da, sa questingom. Da, to treba još u prvom onom delu da pomenem, ali da. Pošto svaka klasa sad ima... pod navodnicima unikat oružje, svi imaju isto oružje, ali to je unikat što se tiče priče, koje nekako podsjeća najviše na stare talente iz WoWa, tipa Vanilla, pa sve do Kataklizme. Da, da, zapravo, da, u Kataklizmi je polako krenulo da se... pa u Mists of Pandaria. Da se naginje, da. Da. To podsjeća na te stare talente, po tome što svakim nivom tog oružja imaš sposobnost da pojačaš neki svoj već postojeći ability i imalo je... trenutno ima, pa sad može se reći neograničen broj tih trejtova, pre ih je imalo 54, četiri, da. Da, sad trenutno niko ne zna da li će ikada da se napuni to oružje, pošto... pa mislim, ostao je još jedan ono, content patch, tako da... pa da, da, ko zna, ne možemo da tvrdimo ništa. Možda u 7.3 bude nešto pa finalizovano, da, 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 ali u prethodnom patchu je imalo 54 poena, prvih 34 je na neki način menjalo ability, je na neki način dodavalo... nove abilitije ili pojačavalo ih na neki način i poprilično bilo potrebno da se to sve popuni da bi mogli. Ili neki utility, na primjer, kod mage-ova Scorch, da kažemo, da. Je dodavao taj neki utility, pa, ono da. Da svaki put kada baciš Scorch dobiješ movement speed, pa, povećanje. Da. Imalo je dosta to zanimljivih je... izmena, ljudi su uglavnom jurili najbolji način da povećaš DPS, kao i da, uvijek. Da, naravno, naravno. Ovaj mislim, najoptim... to je u prethodnom sistemu do 54 najbolje bilo samo da ono, da dođe do tih 54, pa da, zato što da, je da. Taj posljednji pa trade zapravo... to sam hteo da kažem, da. Zato što do tih prvih 34 su i ole bili zanimljivi i nekako su menjali ili dodavali. 35 ti je dodavao 5% veći damage defaultno, to jest 5% veći damage tačka. I svaki trade nakon toga je dao tako neko marginalni 0.5 boost, ali pošto ih je bilo 19... na kraju 14.5%. Da, na kraju je dao 14.5% sa 35 i tih 19. Da. No, tako da je poprilično bilo potrebno. Da, ono, to totalno razlika između nekoga koji ima 35 rate-ova i 54 je čitavih 10%, što je ono baš
na velike brojke kao sad. Baš je nateralo te ljude koji su hardcore u raidovima, ili da kažeš čak i semi hardcore raidere, da jure tih 54, jer bukvalno neki bossovi nisu bili, ono, ne možeš pa, bez 54. Pa da, ne, neki uraviš, definitivno, da, imaju neki, možda je to malo community preterao, definitivno se slažem da je mnogo lakše i... Ali ima, posljednja tri bossa su definitivno tunovana prema tome da imate baš odgovarajući gear. Ali svakako, malo se to sve diže u proporciji zato što casual baza ima taj običaj da na forumima spamuje i da postavlja neke postove koji možda i nisu. Pa mislim, pazi, ono, na kraju krajeva casual baza je možda i ono da kažeš uvek najveći deo svake igre, znaš, ono kad pogledaš i da. Ne znam, i u League of Legendsu ono više je ljudi u bronzi i silveru na primjer nego u Diamondu i gde već ono gore. Da, stvari u tome što nikako ne bih preporučio da se gledaju forumi, da se tu prati, zato što je tu vokalna manjina koja generalno ima svoje neka mišljenja. Da, mislim da generalno postoje o youtuberi, na primjer, Preach Gaming ili ne znam, Asmongold na primjer. Mislim, sad zavisi koliko ko voli taj sadržaj, njihov koji prave, ali u principu oni daju neke možda objektivnije, da kažemo, informacije nekako, s obzirom da su ipak na nekom većem nivou igraju otprilike na tom nekom nivou koji ja igram, da, ali u suštini isto igraju igru još od fazon od kad od vanile, fazon što je imaju mnogo, definitivno mnogo više iskustva, prošli su kroz mnogo promjena u igri, prošli su kroz talente, kroz menjanje talenta, kroz menjanje klasa itd. itd. Da. Svakako daju nekako više mišljenje kada bi neko sa strane gledao onako. Da, svakako, da. Da. Tako da, generalno preporučio bi da pratite više youtubere nego forume. Da, pogotovo ne MMO Champion, nikako. Samo gledajte za nov content. Da, samo za ono hotfixove i, i patch notes fazono, to je to. Da. Gde smo stali, da, rekli smo, ono, ipak smo odlučili da se dotaknemo tih kontroverznih tema. Pa da. Pa dobro, mislim, ono, znaš, sad kad pogledaš ovako iz neke perspektive kao u fazonu, pa znaš kao, ono, 54 trejta, više damage-a, ono, čemu je problem, kapiraš, sa tim zapravo? Problem je bio što ti je bilo potrebno više stotina dungeona i... Mob souls. Da, spamovanje određenih dungeona koji su bili efektivni sa vremenom. Postoje je problem što si morao da no-lifeuješ u suštini da bi uopšte bio aktualan u raidu i u neku ruku je kriv community i tih 10 do 1 glavnih posto. Zato što uvek, naravno, logično je da oni žele da imaju prednost odnosno na druge, onda su svi odlučili eto, da grinduju i da farmaju i da... Da, mislim, i nije samo to, nego i dosta tih gildova, ono, koji jure world first i tako dalje, su zahtevali od ljudi da, ajde, da imaš 54 u main speku, nego su ono bukvalno i off spekovima. Dobro, 4 alta i off spekovi i da imaju isto 54, to je bukvalno... Da, to su uvek tražili, ono, generalno... Ono, ja znam da je za mene 54 bilo, ono, generalno u fazonu... Mnogo vremena previše vremena sam uložio. U igru, u tom trenutku, kontaš. Da, definitivno, takođe. Svakako, uvek je u tim gildovima bilo potrebno. Čim je se pojavilo otvorenje da oni rade više raidova sa više likova, da bi generalno bili spremni za menjanje, za class stackovanje i za to sve, samo što je to sad bio problem, pošto za jednog lika je bilo potrebno mnogo spamovanja i onda za drugog lika je bilo potrebno mnogo spamovanja i ljudi su se smorili, ljudi stvarno... Ja kao prvi nikad ne bih hteo da imam dva lika koje bi morao da držim. Da, ne, u isto ne vreme, jednog, da, ono, to je baš ono. Je, nije teško generalno, uopšte nije teško, nego je stvarno uzima mnogo vremena. Da, i ono, pogotovo kad uzmemo u obzir koliko je vremena trebalo ljudima da dođu do tog 25. Artifact Knowledge-a. Da, zapravo. Artifact Knowledge da, je ono što je... Da, nismo to pomenuli do sad. Da bi levelovali te artifakte, potrebna je Artifact Points. U suštini sve što radite, od PvP-a do PvE-a, dungeon, world quest-ovi, sve je u suštini davalo taj AP. I na početku je bilo poprilično malo zahtevano AP-a i onda je u jednom trenutku skok veoma eksponentom jako visoko otišao. Sada je trenutno u više miliona, tako da su brojke poprilično lude, a počelo je sa 300. Za prvi poen je trebalo 300, za 40 i neki sada potrebno 30 miliona. Da. I Artifact Knowledge je to nešto što je tako, da kažemo, gateuje na lažan način,
bi trebao da usporava igrače od toga što nije sprečilo igrače i sada su odlučili da ipak malo veći taj korak bude. Ja mislim, kad pogledaš na kraju ono koliko je lakše alta, mislim nije girovati, nego koliko je lakše alta da, da poene, skupiš taj poene, da, poene skupiš na altu, pa, sada evo, zbog tih kompendijuma, na levelu 20. Ono, sećam se ono kao mi u Suramaru kad smo bili kao a, koliko AP-a ima ovde, ono, koliko artifact poene i svega, ono, a na kraju... Tipa da si čekao do 25. ono da, Artifact Knowledge-a, to bi bilo... ti bukvalno za jedan bi dobio milion, da, ono, za evo, jednu da, da stavimo to u perspektivu, prvi nivo toga vam povećava gainove za 100%. 25. nivo je povećavao za 25.000%. Da, da, da. Tako da su... I sada 26. Da, za 100. Jel veće 100.000, tipa 4 puta više, jel tako? Da, znači sa 25. na 26. skok je na 100.000 sa 25.000. Da, da, da. I da, završit će, ja mislim, na 550.000 ili... 5,5 miliona čak, jako velike brojke, bit će u trilionima i... Da, mislim, ono, bukvalno, malo možda možemo da očekujemo neki ono, kao što je u Drenoru bio taj stat squish ovaj... Pa da, sigurno, sigurno, pošto su damage meteri sve mnogo da, više, sve otišlo, mnogo više da, nego što ono, su bili ikada. Baš ono, healthy bossova u, u milijardama... U bilionima. I, pa milijardama, kod nas da, su milijarde, da. To je za Amerikanci su bilioni. Da, da. Ovaj, znači, u milijardama i ono, damage meteri, ono, generalno, kad gledamo damage per second, ono, već u milionima da, zalaze polako, da, mislim, Frost Mage-ovi trenutno, da, pogotovo, ovaj, to je, baš su velike brojke u pitanju, pa da, ono, stvarno, mislim da, da, ne znam kako bi mogli rešiti taj problem, ono, na duže staze, ne mori stalno dođe ekspanzija pa, i da squishuju te statove. Ima gomila snimaka o tome, problem je što su kodirali igricu tako da postoji cap na broju, i kad dođe do tog capa, onda moraju da smanje sve. Aha. Da, jedino, ili im ostaje da prepišu celu igricu, ili jednostavno da smanje statove. Tako da jednostavnije da smanje statove. Pa naravno, mislim, on ipak je Blizzard do, na kraju kraja. Pa da, da, svakako, ovaj sistem je možda bio malo loše ubačen, pošto je ovo prvi sistem tog tipa i stvarno, da su ga malo bolje brojkama podesili, stvarno bi bio veoma dobar dodatak već postojećim sistemima, pošto je... Nagrađivao je igrače generalno za uloženje u igricu, šta god da radiš, nekako si, tvoj lik je napredovao. Da, da, tvoj lik da, napredovao i da ne dobije neki item, dobio je taj AP i to je bilo u fazonu, e, ubacio sam taj AP, uradio sam nešto danas, da, bliži da, sam da, sutra. Da, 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 da. Ali vremenom, opet kao što sam rekao, delom je krivi community i Blizzard zato što je tunovao prema tome, da su ti otprilike potrebni ti poeni da bi bio igde blizu kompetitivnog. Da, naravno. No, i sada se trude da reše taj problem, ja mislim da su ga pomalo rešili, ali opet će ljudi da farmaju, opet će pokušavati, ali to da, je... Da, to mislim, je... ono, sad koliko znam... Ne isplati se da, generalno. Da, ne isplati se da toliko se nabija... Da, da. Taj, čak i taj beskonačan trade, ne isplati se toliko, jer ono generalno... Pa treba prvo doći do njega, još uvijek da, nije moguće doći da, do njega je tačno, u nekim da, normalnim ali brojkama. Znam da je neko povećanje generalno, pošto je razlika, znači između nekoga sa 54 trade i sa 35 bilo 10%, ono, da, ovdje mislim da je razlika između nekoga koji ima sve to... U 0.0 nešto. Da, nešto, baš, možda 1% pa, ili tako nešto, onako je 1%. Svakako, neko je radio već matematiku, kada se stigne do posljednjeg Artifact Knowledge-a, treba će ti 1000 i nešto godina da bi skupio posljednji trade, tako da... Ja mislim da ne mogu to da postignem. Da, nemam toliko. Mislim da niko ne može da, to. Znači, da, on ne znam, stvarno, bio je onaj jedan koji je dal prvi na svetu koji je postigao 54 trita. On je u tom trenutku imao Artifact Knowledge ispod 20, ja mislim. Da, sigurno. I uradio je ono 5000 dungeona. Da, da, da. Da, tako bukvalno, da stvarno, bukvalno ludečki ne znam da li brojke, da mu skinem kapu ili da... Ne znam. Da. Poprilično je... ba, preterano je bilo. Da. Ali ono, sad kad smo već kod tih svih kontroverzi da, i sistema generalno, da, da, mislim da mora pomenemo ovaj... Title Forging ili Legendary je? Oba. Oba, oba, definitivno oba. Da pređemo prvo na Legendary je. Sigurno ste upoznati sa sistemom Legendary, a naranđasti itemi koji su najveći kvalitet pored artefakta. I ovaj, trenutno su namešteni tako da svaki spek ima najmanje 10 Legendary-a. Da, 10. I plus ona 3 kraftovana. Da, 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 da. Koje su za više spekova, ali da. Pa da, kraftovani znači su suštini da, za altove, generalno. Da, uglavnom 11, da kažem. Da, ovaj... pošto si imao 3 spekova, ovaj, ukupno da kažemo da imaš 20 do 25 legendarije po svakoj klasi, u suštini. Druidi da, su da, izuzetak koji imaju da, 30 da, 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 i nešto, pošto dobro, imaju... Dobro, da, 4 speka imaju, da, tako da. E, da, i svakako. To su veoma moćni itemi ili veoma slabi itemi. Jedan od problema kod tih legendary itema je što su postojali itemi koji ti povećavaju DPS i itemi koji ti povećavaju
healing kao DPS ili daju ti štit ili nešto tako jednako glupavo. Generalno ti itemi dobro, su imali... Dobro, to su više ono ti utility itemi, da, utility, rekli, da kažemo. Mislim, svi bi više voljeli te ovaj damage increase legendary, pa ono da, da ali prosto da se više činjenica damage-a. Je da su, kako je napredovala igrica, smanjili su te neke razlike, ali još uvijek postoji, što je sada otprilike okej, okay, zato što su ti utility legendary imaju više statova, a DPS legendari jednostavno povećavaju damage. Ono, daju, mislim, daju određene mehanike, mislim, da. Totalno playstyle klase se menja veoma mnogo. I problem inicijalno je bio, pošto su ti neki legendari bukvalno bili fiksovi na probleme koje klase imaju. Unholy DK mi prvi pada na pamet, da. Koji je poprilično, da, poprilično je RNG klasa i kada na taj RNG dodaš legendary koji smanjuje razliku između RNG-a i zapravo quality of life gameplay, između 8 legendary ako dobiješ pogrešne, stvarno ne može da igraš tu klasu. Da, da. Da ne, tačno, da ne dodajemo na to da ti je trebalo stotine i stotine. No, ono, bukvalno više se isplati da obrišeš tog lika, da napraviš novog. Nadaš, da se nadaš. I da se nadaš da će ti prva, pošto sad stvarno prva dva legendary padaju... Znači, bukvalno čim udariš 110 ono u roku od... Ja imam... 3 emisari cache-a možda ti padne. Da, da, na 4 altova otprilike trebalo mi je možda 3 dana AFK igranja, maltene, jedan LFR. Da, sam uđeš za world questove. Da, i dobio sam poprilično brzo po 2 legendary. Da. Sasvim je okej. Da je sistem bio ovakav inicijalno, stvarno ne bi postao nikakav problem. Da, ali je baš bio ono... Mislim, dobro, okej, sve nekako se liđenu tako... postavlja da prosto kako vreme odmiče, tako su stvari lakše da se steknu, mislim i taj AP isto, ono, znači, ne znam, kad pogledaš ono, sećaš se kad prvi artifact knowledge, na primjer, ono, koliko trebalo, 4 dana? Da, ono, 5 dana, sad 5 već, dana. Da, 5, ono, sad bukvalno, instant prvih, sad, dobro, osim kompendijuma, ali da kažem, neko krene sad da igra, ono, da. I on mora da kupuje, jel tako, od ovoga... Sada su 7-2 ubacili, uveli su, do 25. nivoa samo treba da daješ resurse i stići ćeš instant. Da. To, znači, pre 7.2 je bilo do ne znam kog, možda do 20. da kažem, da si isto mogao da daješ resursi i da stigneš main do 20. Na 25, da. Da, ali ne zbog kompendijuma, nego ako nemaš kompendijum, jer mogao si bukvalno da uzmeš od do levela 15, 1... Do 15. Aha, do 15. Da, ali ti je trebalo možda 2 dana za svaki naredni nivo. Da. I opet generalno i kraće vreme. Imaju algoritam koji to automatski gleda. Da, posle pola godine vreme, mnogo brže ti treba, stvarno. Trebalo je... manje vremena da se stigne do te neke tačke gde je okej da igraš, da skupljaš AP i tako. Da, ali ono okej. Ali opet je bilo potrebno stotinak tih dungeona, što je prilično da. Velik broj za nekoga koja je možda casual ili raid heroic ili... Da, ili jednostavno, mislim ono okej, čak mislim i za mythic raidove da je možda malo preterano. Pa da, ljudi su navikli iz voda možda malo previše da... Da, mislim, da bleje u Garrisonu, da se loguju 3 puta ili 2 puta nedeljno i to je sve što da, mi je potrebno. Da, mislim, ali pošto smo krenuli priču od tog, kako zove, od toga da ti ono, vrhunski gildovi sada trenutno prestaju da igraju i sve to. Da. Onda smo se i dotakli svih ovih kontroverzi i tako dalje. Da, i za Legendary je što sam zaboravio da kažem, Legendary, AP, još jedan sistem koji ćemo spomenuti, jako su loše uticali na altove. Zato što, pored toga što si morao da imaš sreću na mainu, morao si da imaš sreću na altu, ako ikada hoćeš da ga igraš, a niko živ koji igra u normalnim količinima, da, ja, ne posvećuje ono, vreme altu. Da, ja fazno što se tiče ono, mog alta, ja imam bolje legendary od oba naše ono, maina. Da, ono, meni fali jedan legendary na mainu da bi imao ono, oba bis legendarya, da. Best in slot legendarya. na Death Knightu sam bukvalno dobio dva... Najbolja odmah i odmah sam samo prebacio na Frost, ono, da bi mogao tu da mi padne možda neki. Da. I ubacili su sada u sistem da, pored utility legendarya koji se računuje za sve spekove, ako si Blood Death Knight i ako želiš da skupljaš legendarya za Frost, nezavisne su šanse da ti padne. Da, to i je, šanse su da, generalno... Da, to je ako si imao sreće, ako nisi mainovao tog lika da ti ne padne, ne znam... neki utility, da, kao ono, meni pridaz pet. Ili da. Ili da. Tebi svih. Da, inače imao sam prvih 5 legendere koji su mi pali, su svi bili utility. Jedan je bio damage increase, ali je bio jako da, slab. Da, to je ono tipa četvrti po redu možda. Da. Pa je onda bio prvi neko vreme, pa je sada opet tu negde da. Drugi. Zavisi od fajta. Da. I svakako ja mislim da je sad legendary sistem, osim nekih izuzetaka, poprilično dobar u ovom stanju.
ne znam, ne mogu da tvrdim da li će ubacivati još. Pa jeste, da, zato što su prekinuli posle trećeg, su stavili da ako dobiješ četvrti, da ti isti, šanse su iste, su ti između, šanse između četvrtog i petog i petog i šestog i tako da, dalje. Da, da, da. Kao što su između trećeg i četvrtog. Pre postojao hard cap na četvrti i posle da. Toga ja sam imao 0-0-1. Da, ono baš niske šanse. Ono, i, onda, i nije se povećavala. I zbog tog pomeranja ljudi koji su radili dosta dungeona i tako da. Dalje, koji na primjer su imali imali su 4 legendary ili 3. Na primjer, odjednom su krenuli, ono to se i tebi desilo, da si da. Dan za danom dobio 2 legendary, ono. Da, da, zato što se nakupio. Prosto jer si toliko uradio kontenta, oni su pomerili granicu da, da, si, da je morao da ti padne legendary, da. Znači nije bilo nikakve da. Šanse čak da. Čak 2 u roku od 2 dana. Da, da, dva loša, ono ali je... to nije tema sad. Da. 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 Da, nećemo, svakako, nećemo da, traumama, da, da, svakako, teo sam da pomenem da zavisi sve od bossa do bossa kakvi se legendari koristi. Sviđa mi se sada na 7 legendarija, možda sam malo srećniji nego većina ove player baze, ali da. Svakako imam izbor što se tiče toga i generalno sviđa mi se sistem gdje ti između fajta do fajta menjaš talente, menjaš legendari koji odgovara tom talentu. Da, i uglavnom, trinkete također isto. Dodaje da. Sasvim dobar sloj gameplaya, samo da malo češće padaju, stvarno. Jako su retki i pokušali su taj sistem iz Diablo da ubace ako da, neko mislim, igra pazi, Diablo. Da, mislim, ono kao kad pogledaš, pazi, kad pogledaš generalno, po meni je okej da legendary item budu retki, ali zato što ipak su legendary item pa na kraju da, krajeva. Pa da, malo, znaš, malo ali, to već ako, i gubi svoj level sad. Ali problem sad. Je u tome što ima, što ih ima 10. To je najveći problem, da, znači da, ima da. Ih previše jednostavno da. I da. Koliko god oni retki bili i šta god, prosto ako hoćeš da... Da se osjećaš dobro povodom lika kojeg igraš. Moraš da imaš onaj koji ti odgovara. Moraš da imaš onaj koji ti odgovara, koji bi volao da imaš na da. Sebi. U suprotnom, ono, samo ako si baš posvećen igri i veoma dobar igrač, ono, mislim, imali smo primjer ovaj među u našem gildu koji je igra stvarno fantastično, ali... Čak i top 1 DPS je bio na par bossova. Da, tako da, bukvalno. Ovaj, i to bez ovaj dobrih legendarija. Znači, sve imao utility legendarija, što je stvarno, ono... znači ako si posvećen igri, ono generalno nije nikakav problem to. Da, nije nikakav problem ono generalno. Ali opet to je nekako taj sistem su više ubacili da bude nasumičan u odnosu na ono što je bilo u vodu u mapu gdje si imao questline. Da, da, da. Gdje si otprilike znao 31. aprila će imati taj legendary na primjer. Ovaj ovdje sad više nekako hoće da ubace da se obraduješ kad vidiš taj narandžasti item, da, ali ono, ili da jednostavno je... kreneš da plačeš. Da, ako dobiješ nešto što nisi teo. Da. Se fuz. Ovaj. Pa da, ali pazi, tipa isto mislim kad si pomenuo to je questline, podsjeti me i na to me podsjeća na Lich Kinga isto, na primjer, imao pa da. Si dva legendarije tamo. Pa da, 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 da. Uz to što je što mi je bilo veoma čudno kad sam čitao o tome, samo određene klase. Da, osim određenih klasa, jedan je bio daleko teži po meni da se ovaj da se nabavi od drugog. Mm-hmm. Ovaj jedan koji je bio, ne znam, nija za druide, imao pristoje i tako healere, dalje. Imao si i za healere, Valanir i imao si Shadowmoon da, za, i Shadowmoon. E sad, pazi, za Two Handere. Po meni Shadowmoon mislim da je bio lakši, ono, osim što je morao si da farmaš te... nisu shardovi, sad pa, ne znam koja je tačna valuta bila ta. Imao si baš dugačak questline za Shadowmoon, za Valanir da. Ti je bio, baš bio RNG. Problem je bio što je taj raid u kome je padao Valanir, ovaj... To je bio outdated content, jako brzo su izrazili raidovi i retko ko se vraćao tu. Morao si u suštini da radiš content da, koji nekako, nije u trenutku. Nekako sam stekao tu taj osjećaj neke nejednakosti među ta dva legendarija. Mislim, ovo, po šansi kojom možeš da stekneš jedno od ta dva legendarija, to mi je bilo veoma nekako čudno ono kad pa pogledaš. Da. Mislim, ono kao trebali su bar neke jednake šanse nikad, da stave. Nikad ono. Oni nisu znali šta žele da rade sa legendarijima, svaki put su menjali to. Da, trebali su isti sistem da stave za oba, znaš, ono nekako, oni su išli sa dva različita sistema za oba i od toga je jedan bio bolji od drugog. Znaš, pa i svaki ima svoju manu, jedan je bio u tome što su ti nagrade bile previše predviđene, drugi je sada problem što je previše nasumično. Po mom mišljenju bi trebali da ubace neki sistem currency-a, u suštini... Tako se rješavaju većina problema. Pa, dobra, gde god ali, nešto fali, ubaci currency. Mislim, čak i da je do toga, ono, onda bi trebalo da... Mislim da bi trebali oni to da reše možda kroz neku... Ne znam... Kroz neko tunovanje, da kažeš, brojki ili... Pa da, znaš, ako... Prosto da smanje broj legendarija generalno i da se ne osjećaš toliko loše koji ako god dobiješ, da dobiješ, da ono nekako da budu približni. Znaš, da. Ono, da svaki ima neki cool efekat koji će da modifikuje gameplay na određeni način. Da.
a da opet daje brojkama, sličan impact, da. Pa, ono da, kao da, ovaj, da. Znači ono tipa svaki od njih lupom daje 50k ovaj, više damage, više damage da, što je, to bi, što je bilo to bi pošteno bilo, okay. Da kažeš. Ali ono, opet na kraju krajeva, mislim ono, to je Blizzard. To pa, je Blizzard, mi nismo Blizzard. Je, ipak da. Je to kompanija koja bi trebala da zarađuje pare za Activision. Da. Da, znamo kuda Call of Duty ide trenutno. Tako da, prestiž. Da. Da. E, da vidiš, kad, treći, se, kad pa, se dotaku da. Tog prestiža, mogli bismo i na PvP da pređemo, ali ajde, ali nismo, nismo završili još oko... Sa kontroverzom. Da, da oko kontroverzi, da, znači... Po mom mišljenju, najgori od tri sistema koji su stvarno dobili jako loš glas je... Warforging i Titanforging, koji ste možda vidjeli u Mists of Pandaria. Tad je začet, samo što da. Je tad bio jako umeren. Da, nije bio nešto mnogo item levela. Sedam. Da. Sedam, stvarno. Da, posle i u Draenoru mislim da nije bio nešto mnogo... Pa tako nekako, sedam. Oko 5 do 10 da, ja mislim da je bio možda. U pre-patchu su ga pojačali baš ono da. Na ogromne skale, da, ali da, tad da, nije da. Ni bilo bitno. Da, da. Svakako, to je sistem koji, eto... Nekako da vam dam primjer. Pa opet ja nasumičnost. Sam... Opet ključna da, reč nasumičnost. Da, ključna reč je nasumičnost, što je nešto što se mnogo, mnogo ponavlja kroz celu ekspanziju. I to imamo i da pomenemo čak i u raidu, u Nightcallu koji smo preskočili za sada. Svakako, sistem Warforging i Titanforging daje šansu da bilo koji item, koji je, na primjer, item level 850, može da ga pretvori sve do item levela 900, što bi bila ekvivalenta gira koji pada u mythic raidovanju. Da, što je stvarno, da. Ono, baš ovaj nekako... Mislim, dobro, pazi, šansa se to desi. Minimalna, opet, možda 1%. Dobro, nije baš minimalna, pa, mislim, dešava se prilično često da Titan da. Forge nešto. Da, meni, da. Mislim, ono, kao iz, sad, brojke i realno iskustvo. Pa da, da, da. Dešava svi, se... svi smo dobili taj jedan item koji je otvorio oči celom raidu i da, koji da. Je bio u fazonu... Kako? Da. Nisam znao da. Da je ovo moguće. Da, ono je prosto i ovaj, da, to su, i da, i onda je prosto došlo do toga da znaš, kreću ljudi da se pitaju da li vredi da radim da. Teži kontent kad može da se desi ta ludačka da, šansa da. Eto, da recimo, jednostavno dobijem toliko da. Dobar item. Naprimer, što smo spomenuli, raid ima 4 difficulty, je trenutno LFR, za ljude koji nemaju vremena i hoće bilo kada dođe raid, normal je... Ili da skupe tier set lagano da. Za alta, na primjer. Imate normali da. Heroji koji su samo povećane... Normal ubacuje taktike koji su važne, heroik pojača te taktike i mythic potpuno menja fight. Da. Sad ćemo ne, se ne baš svaki fight, ali... Pa da. Prvih par bossova je uvek lakše, ta, da, to mislim, im je neki sistem. Ono, ajde, bit ćemo po Nightcloudu, nećemo sad mnogo po... Mislim, pričali smo prethodno o mitiku, da, ovim neaktivnim... Sad ćemo se malo više dotaći svih difficultija. Po mom mišljenju je jako velik problem ako čovek u LFR-u može da dobije item koji je jednak itemu iz mitika. Ili iz normala, ili iz herojka, svakako, sve jedno. Slažem se apsolutno da bi trebalo da postoji ta neka... Igra sreće, zato što nije baš zabavno da znaš uvek šta ćeš dobiti i slažem se da ćeš, da je prijatno da se iznenadiš ako ti padne item koji je jači nego što bi trebalo. Da, ali opet, mislim, kad pogledaš, znaš kao, neki ljudi su pričali, neki od youtubera, mislim sad, većina ovih koji smo pomenuli, poput priča Jasmongolda su protiv toga, ali, mislim, protiv toga da treba da se, ono, Titanforge item u LFR-u toliko. Da, to sam teo I da kažem. I mislim da je to možda neko najzastupljenije mišljenje, da kažemo, pa među cijelim community. Mislim, na mene generalno neće uticati ako neko ko je, nema vremena da igra, nema vremena da se takmiči sa mnom u raidu, ako dobije neki item koji je, bože me sačuva, i prejak, ono. Da. Ako je perfektan, ako dođe do najvišeg nivoa. Da, ima primer koji je, on spomenuo sad suptilno, u forumima se pojavio paladin koji je dobio item koji svi živi žele, da, kao male DPS. Je li trinket, je li tako? Trinket koji je došao do tog capa sa item levelom i plus imao random socket. Da. I to je stvar, random socket mogu da se pojave. Ali htio sam da kažem da postoji taj kontrargument, mi sad smo opet neku digresiju napravili, da postoji taj kontrargument ako da ljudi onda, znači kao da LFR ljudima treba pomoć da bi oni očistili LFR, s čime se ja ne slažem toliko, da. I također da onda taj Titanforging tera igrače koji su većeg...
većeg item levela i, na primjer, napredniji u smislu da rade heroik ili mitik. Da rade content koji ih možda ne zanima. Da rade koji... content koji ih ne zanima, samo zbog te šanse da, da im da. Nešto ludački da, se desi, da im dropa te neki da, item. Da, generalno nosim par itema koji su iz herojka, koji su jači od bilo čega što će meni ikada pasti u mitiku. Da. Jednostavno jer takav sistem funkcionira. Da, ali znaš, nekako, ja ne znam, meni se taj argument generalno ne sviđa za što se tiče toga da to kao tera ljude da igraju LFR. Pa da, niko LFR, te ne forsira, stvarno ja te niko ne, niti je potrebno. Iako su tunovali content oko velikih item levela, nisu ga tunovali na 925, ako je 905 pace. Jedino što ja bi se možda složio je da, na primjer, ako ti jedan item level pada u mitiku, da heroic gear ne bi trebao da prekoračuje. Prelazi, da, taj item level. Ako je 905, do 905 je krov i to je to. Da. Opet bi to nekako stvaralo probleme, zato što, zašto bi radio ja opet mitik, ako mogu da radim heroic za iste nagrade, ali onda bi u mitiku imao isti sistem do 925, recimo. Da. Mislim, ovo prosto nije, nekako je kontraintuitivno, da kažem. Svakako sistem... Po mom mišljenju ne bi uopšte trebalo da postoji. Ovo je bio neki quick fix koji mi je pao na pamet, ali stvarno nepotreban je. Na mnogo više načina mogu da te nagrade, mogu da te učine entuzijastičnim za loot i za to sve. Legendary sami po sebi su dovoljno dobri, po mom mišljenju, da te možda nateraju da radiš neki content koji bi ti povećavao šancu da dobiješ taj. Da, vidiš, sad ne znam tačno koliko... Znamo da emisari cache-evi... To jest ono, kad završi real questove, dobiješ onaj cache koji ti dropuje nešto i može ti dropuje legendary, da on ima najveće šanse da dropuje. Sve što ne da može dropuje. Da se ponavlja... Ali me interesuje, ne znam sad tačno, kolika je razlika, na primjer, za raid bossove, to je da li raid bossovi imaju veći prioritet za legendary od, na primjer, dungeona? Naprimjer, da li difficulty ima veze sa time? Znaš kako, najveće šanse ti daju ti cache-evi, raidovi, svi raidovi, znači svaki difficulty raidova, mythic base dungeoni i onda na kraju dolaze mythic plus. Znači mythic plus je content koji može da se ponavlja iznova i samim tim zbog toga da se ne bi abuzovao taj sistem, ograničena je brojka koja može da mythic plus stvarno nije najbolji način da se dobije. Mislim, jeste, zato što ga najviše možeš raditi, ali ne daj ti najveću brojku. Da, ono, mislim, nekad je bolje da uzmeš i taj stariji content, ono, proput Emerald Nightmare-a ili Trail of Elora, da očistiš, mada, opet, postane dosadno kad si toliko dugo već čistio... To radim kad isključim mozak. Da, kad si toliko dugo to čisti, ono već postane veoma, veoma dosadno. Pa da. Nego da pređemo mi... Kako to sve utiče na Nighthawk. E da, bravo. To smo, toga smo i počeli i sad ćemo najzda završimo. Da. Dakle, Nighthawk Mythic je počeo kao veoma zanimljiv raid, po mom mišljenju. Bossovi su sasvim okej, tematični, sasvim super. Podsjeća nekako na Sunwell, pošto se napadate te Night Elfove koji su korumpirani demonima. I sasvim je okej. Bossovi su zanimljivi. Međutim, problem je nastao kod Mythic raidovanja. Naš guild je, na primjer, očistio bez problema Emerald Nightmare, očistili smo 2 od 3 u Trail of Elro, ali problem je bio što nismo imali ljudi. Da. Nekako smo se borili da opstanemo, i onda smo upali u Nighthold gde smo udarili u zid, bukvalno. Pa mislim, nije da smo udarili u zid, dobro da, jesmo zapravo kad smo na crossu bili, jeste. A udarili smo mi mnogo ranije, na drugom bossu smo već udarili u zid. Da, ali dobro, to je bilo zbog taktika koje nisu bile prilagođene, pa, mislim, pokušavali smo da izigramo metod, a mi nismo metod, kapiraš, tako da to ne ide tako. Da. Mislim, isto kao što mislim da smo scenariju se mogli da očistimo daleko brže, da nismo išli tom zrk taktikom, kao izgleda, kao zrk taktika mnogo je brže kao da se očisti, ali opet treba da dostigneš taj damage check, nije toliko bilo jednostavno u tom trenutku to da se izvede, pogotovo kad pogledaš scenariju su one ability za Thor na auru, kapiraš, i naši healeri koji nisu bili spremni za to, znači ja znam, pošto sam igrao Fire Mage-a, hardcast pyro, ako krituje, znači to je, zbog tih legendary bracera, znači to je 300% damage-a na običan pyro, još kada krituje, to uglavnom bude negde oko 2,5 miliona, a vraća 50% Thor na aura vrati 50% i... To mene, ono, još uz taj ignite damage, taj pasivni koji to mene bukvalno samelje ono od 100 do 0. Znači on bukvalno samo vidi, ono, moji health pointi sam, nema. Ili Shadow Priest koji sam sebe jako, jako polako ubija, ali opet ubija zato što, naravno, čizovalo se i sa Surrendato Madnessom, gde sam u jednom trenutku sebi skidao milion damage u sekundi. Da. Morao sam da koristim defazivne, healeri su morali da me spamuju, ali sve to bilo da bismo stigli do 300%.
Da. Da, nego što u svakom slučaju da, Nightcall, da. Znači da. Taj već zid treći koji, put prelazimo. Da, taj zid koji smo udarili, znači u Nightholdu, ok, znači ta prva tri bossa generalno nisu bila neki problem. Problem je bio u tome što, dobro, za tog drugog nismo imali jednostavno adekvatnu taktiku. Da, znači taktiku koju smo mi probali da forsiramo je totalno nije mogla da se izvede da. Sa našom kompozicijom. Koju, zato što ti gildovi koji to rade, na primjer Method, oni oni mogu da menjaju kompoziciju reda kako hoće, oni da, imaju po 4 alta. U suštini imaju efektivno oko 150 likova na koje mogu najopuštenije da pređu. Da, po 4 alta imaju bukvalno i plus još imaju ljudi izvan, znači da, izvan tih polažu. 20 ljudi koji reduju, imaju još možda 10, da kažeš, ljudi koji igraju određenu klasu. Pa da. I ovaj, na primjer, to me podsjeti uvek na Serenity, ja mislim, pošto su oni imali na auguru prvi. Prvi kill kada su uzeli taktiku. Ne taktiku, nego kada su uzeli, dobro, ajde sad što su uzeli 3-4 roga i 3-4 shadow priesta da bi uspjeli da postignu taj check. I dva healera. Da, i dva healera. Ajde sad to, nego što su doveli nekog lika koji nini bio u gildu njihovom. Da. Ja mislim da znači čak Shadow Priest je bio. Shadow Priest koji ima jako zanimljivo ime. Da, veoma zanimljivo ime ima. Ako ga nađemo, linkovaćemo. Da, u principu, ne znamo ko je, ne znamo šta je. Znači, samo se pojavio, dobio kill. Vjerovatno nije ničiji alt, ja pretpostavljam. Samo se pojavio i ono, jer im je trebao Shadow Priest i našli su njega i kao ono, dođe redno što nama, pomozi nam, kapirano, treba nam još jedan lik. Koji igra tu klasu. Da. tako da, to su ovaj... Da, uglavnom da mi pređemo na tu pointu, da prvo tri bossa su bila nenormalno laka u odnosu na ostale bossove. Ne kažemo da su sami po sebi nenormalno laki, ali kada si prošao ostalih 5, 6, 7, vidiš da su stvarno, nisu ništa teško. No ovaj problem je taj... Problem koji se javlja non-stop, randomness, i problem je ta tri sistema koje su uticala na to da Blizzard preterano tune te bossove, znači Augur je na primjer 5.6 biliona healtha. Da, da. Morao si da smanjuješ broj healera da bi uopšte imao šansu da ga ubiješ pre vremena. Malo su preterali, malo je community pretero i zbog toga tako nekako uzajamno su se ti bossovi dizeli u nebo i neko ko su, kao na primjer mi, nismo uopšte imali šanse da ubijemo isto posle trećeg bossa. I onda su oni to uvideli i nakon te trke za prvih par killova su mnogo smanjili jačinu tih bossova i pored toga su pojačali jačinu igrača. Pogotovo sa novim patchom, gde novi traitovi daju mnogo više damage-a nego što su davali pre. Svakako smanjilo je potrebu za mythic raidovima zato što heroik je dao iste nagrade i generalno nisi imao šta da tražiš u mythicu dok ne dođeš do određene tačke gde su tvoji igrači mnogo outgearovali taj content. Da, da, mislim ono, a isto si pomenuo što se tiče izgleda Nightholda, generalno ja mislim da je najprivlačnija stvar koja se tiče Nightholda, ne ta slično sa Sunwellom, nego više to što su oba prethodna raida bila veoma tmurna. Da, znači, dobro, da. Kao što smo rekli, Emerald Nightmare imao veoma iritirajuću paletu boja. Da. Trial of Valor je bio mnogo mračan i ono maglovit. U suštini, maglovit Trial i... of Valor je grobnica bila. Da, da, bukvalno. Prvi fight je bio test koliko si ti sposoban da upadneš u tu grobnicu i onda te teleportuje u neku... Kako da, se to zove već? Zaboravio sam sad ime tačno, ali... Svakako zamislite nordijske one nivoe i posljednje smrt, bukvalno. Odvučiti duše i zadržite tu zavek. U suštini jako tmurno, jako dosadno. Da, i prosto kad je došao Nightholt, generalno sam izgled Suramara kao grada je veoma nekako... Ogroman da je. Kažemo, možda je, da kažemo, najlepša zona na oko, osim toga što je ono najveći, Metal definitiv. Gear Solid simulator u realnom svetu, ono kada ga igraš. Da. Ali kako se zove, u principu je, generalno ima najlepši dizajn i da. Mislim normalno i po performansi isto udara. Suramar sam po sebi je najveći grad koji su do sada napravili. Da, sigurno. Definitivno je najlepši, ima najviše života u sebi. Da, to je jedna stvar koju su jako dobro uspjeli da naprave. Svet se osjeća živim, osjeća se kao da neko nešto radi u njemu non stop. Da, da. Kao da tvoje akcije utiču i tuđe akcije utiču. Da, da. Jako je živ, ima dosta ljudi uvek. Uvek se neko tu smuca, rade se world questovi i to je ogromna razlika odnosu na Draenoru. Živo je sve. Osjeća se kao da ima ljudi. Da. Koliko god ljudi plakali, koliko god ljudi kvitaju WoW, koliko god
mnogo je bolje nego što je bilo u prošloj ekspanziji. Da, da, svakako mislim. Nego da se vratimo na Nighthold. Po 150. put. Da. Ovaj, generalno sobe u kojima se bossovi napadaju imaju jako, imaju smisla. Da, tematički imaju, da, poklapaju da, da. Se. Prvi boss je škorpion na koga nailaziš sasvim slučajno. Da, jer je bukvalno ono kao dole u, u kanalizaciji. Da, da slučajno je naišao na neku moć, porasto je, postoje da, kristalan. I uspio da sponuje, da se da. Koti ono da. Bukvalno. I bori se u jako maloj sobi. Da. I ova, ima abilitije koji koriste tu sobu. Da, da, da. Kao da te odgurne do zida i onda sponuješ dodatne ove da, da, škorpione. Da. Sljedeći boss je postavljen pored velikog peščanika, što ima smisla jer da. On koristi vreme kao oružje. On da, se stvorio vreme... iz peščanika i ima to jednu jako zanimljivu, jako smornu mekaniku gde može da ubrza vreme ili da uspori vreme. Da. A usporavanje vremena je jako, da, otprilike ko Gul'danov trinket, ono, samo u, u mehaničkom smislu, da. Ono, kada, setim se jednog, jednog live streamera koji ima, ovaj, stavio Vikauru da svaki put kada mu prokuje, ovaj, Gul'danov trinket da... Da ugasi. Ne, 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 Pepeova ikonica sa, ono, kao koja se smeje, ono, kezi se, znaš, ono, maksimalno, kao kada, kada mu dođe debuff na red, onda kao, a, kao... Da, bolje, bolje da nisam dobio, da. O, ovaj, da... Tako da, da uvek se setim toga, da. Ono, takav je otprilike osjećaj kada, da, da, da. Kada radiš anomaliju, ono, generalno, da. Zbog tog brže, brze ispore faze. Da, i ima dosta bossova koji su tematički prikladni, svaki boss je zabavan dok ne kreneš da vajpaš na njemu zbog glupih mehanika, na primjer. Da, 150.000 puta. Da se dotaknemo ponovo Augura, koji je prvi, zapravo, jako teški challenge koji, na koji nailaziš. Jako je težak mehanički, jako je težak brojčano, nerfovali su ga 3 do 4 puta čak. I sad je još uvijek na izvodljivom nivou i problem je što su nerfovali taj jedan addon koji je pomagao da. Za rešavanje jedne od najdosadnijih mehanika. Da. Mislim, da. Prosto možda i nije toliko dosadna mehanika koliko je problem ta klaustrofobičnost sobe u kojoj da, se nalaziš da, da, dok da. Se ne otvori ta pa soba. Pa da, bukvalno. Da, ali opet tu, i... tu dolazi u igru ovo što sam spomenuo. Soba je namenjena da bi mehanike bile da. Teže. Da, naravno. I to je okej. Okay. Dizajnirali su to tako da funkcioniš jedno sa drugim. Problem je što... Ma opet jedna, i... ako jedna osoba nešto zabrlja, gotovo je. Da, ma opet ono i sa drugim, ta mehanika konkretno ima problem i sa ostalim mehanikama jer se dešava da se preklapaju često. Da, da, da. Da. A opet mislim, zbog... to je to jedini da. Težak deo fajta. To je da, da. Sasvim i okej, okay, samo problem je bio što je... Ja volim mehanike, volim da ih radim stvarno, ali malo su previše namestili taj check sa DPS. Da, malo da, tačno je, ono baš bukvalno svako mora maksimum i sebe da izvuče i pored tih da. Mehanika baš mora da dam maksimum, maksimum, maksimum. I da. Meni je to okej okay ako su to posljednje dva bossa u pitanju, sasvim. Da, slažem da. Se da ne bi trebali i bossovi da padaju i jednostavno smo se eto mi pojavili. Da. I došli da pokupimo eto loot. Eto mi došli. Da. Slažem se da treba da bude težih, ali problem je bio što je to bio slučaj sa svih šest bossova koji su dolazili, sa svih sedam zapravo bossova koji su dolazili nakon ta prva tri. Nije bilo nikakvog razloga da ti ulaziš tu pre nego što jednostavno čekaš da ih smanje po težini. Da, da. I još uvijek je teško, još uvijek ljudi ne čiste to toliko, delom zato što su odustali, delom zato što... Mada i Heroic opet daje dovoljno pa nekako... Da, da. Nekako razlika između tog gira u Heroicu i Mitiku i nije možda baš... toliko trebala bi presudna. Malo veća da, da nije da. Toliko presudna na kraju krajeva, mislim to je problem o kojem su dosta pričali da. I drugi ljudi mnogo, ovaj... mnogo smo sad daleko u ekspanziji da bi menjali sisteme da bi znali da, tačno da, šta i... utiče, ali stvarno previše nasumičnosti i što se samih mehanika tiče i previše nasumičnosti pre nego što zapravo uđeš u raid. Da, da. Samo da smanje malo tu količinu i ja mislim da će na kraju Legion biti jedna sasvim dobra ekspanzija ako ne i po mom mišljenju najzabavnije. Možda da i najbolje. Definitivno ono, najzabavnije. Dosta ljudi je reklo ono tipa Lich King je pao na pomeni na drugo mesto. Pa ono. Da. Mislim... To je nostalgija sad, ipak da. Tu drnda. Da, mislim ja, ja sam sad... igrao Lich King 3 godine možda. Da, ja sada kad ono uzem na, ne znam, da uzem, ajde da kažemo levelovanje samo, na primjer, za, za Lich King na privatnim serverima, generalno je toliko, toliko je dosadno, mislim čak i kad imaš, mogu zamislim tek na puta 1 serveru, ali ono na puta 7 i dalje je dosadno, nekako, fali ti, tu je gear mnogo igrao ulogu, fali ti taj gear i bez tog geara kad ti preskačeš questove, ono, jer imaš taj puta 7 modifier na, na nekako... experience. Odrastali smo s tu igricu i sad imamo mnogo manje vremena da igramo. Tako da, da, bukvalno, bukvalno, to je ovaj velika šteta. Mm-hmm. Ali, uglavnom, da, to je, što se tiče Nightholda, da, najveći problem je, mislim, sad se opet vraćamo i na te gildove, o tome, zato smo i krenuli o celim ovim kontroverzama da pričamo, prosto,
dešava se taj, kako ga zovu Englezi burnout. I Amerikanci, popularni burnout, da, da je bukvalno zbog tog, zbog toliko gobima sadržaja koji postoji u igri trenutno, ljudi kreću da odustaju zbog toga što je baš ima mnogo stvari da se da, radi i da. Oni osjećaju da mnogo stvari da. Može da im pomogne. Da. I ovaj, pa delom su, to. Delom su sami krivi, delom je i kriv Blizzard što da. Je ubacio previše te... Da, sad ovaj, da nastavimo što se tiče toga. Generalno, što se tiče samih bossova u Nightholdu, problem je taj što taj gear nije toliko nagrađujući. Ono, znači, da. Bukvalno, iako imaš full mythic tier set, na primjer, znači ono, 4 itema koja su ti ono, najbolja za tvoju klasu, da kažeš, ono, malo te zašto ti daju taj bonus. Napravljeno su za tvoju klasu. Da, osim toga, i ono, imaš i legendarije, i trinkete razne, i sve to, opet dolaziš u situaciju da te bossove ne možeš da očistiš tako brzo. Da, bukvalno, i to i ne osjećaš... Nije tako brzo, nego ja se sjećam u Nightmare-u, na primjer. Da. Koliko smo mi imali problema i na LRT Ren Feral, na da, primjer. Da, da, da. Ono, mislim, totalno banalan boss. Na prvom bossu, da. Totalno banalan boss, ali smo imali toliko problema na njemu, jer... su, na primjer, sećam se našeg prvog killa, mi smo treću platformu, smo morali da idemo na treću platformu, to je bilo, ono, ovi jako top, sporo, odnosno. Top end guildovi su bili u fazonu, mi ćemo ovo da završim na drugoj. Pa znači, da. A mi smo morali na treći nekako to da uradimo i, ono, posle kako smo dobijali više gira, kako smo dobijali taj mythic gear, čak niti ni trebao ni Trail of Valor gear. Da, da, da. Da bi osjećao pomak. Osjeća se neki pomak i da, sa girom je... Da, prosto već smo krenuli i mi na drugoj platformi da ga da, normalnije, znaš, ono, da čistimo da, onako da, rutinski, da kažeš. Da, normalan progres koji se uvek javljao, što su igrači jači, to će raid kraće da traje. To stvarno nije slučaj u Nightholdu. Da. Mehanike su jednostavno takve da te forsiraju, da uvek moraš da paziš, uvek moraš da ih radiš, zato što individualna mehanika može ceo raid ubije, kao što sam spomenuo. I generalno... Pa čak i da ne ubije ceo raid, ubije jednog čoveka. Da. Na auguru, da kažeš, da ubije jednog čoveka, to je opet ono, pa skoro da, sigurno da, vibe. Znači, pa da. Imaš battle res, ali... Da, to su smanjili sada, pošto su mu smanjili količinu healtha, ali opet... Smrt se toleriše jedino na posljednjih par minuta, to je posljednji minut, da ne kažem. Da, da. No, generalno ne osjeća se nekako kao da naša jačina kao igrača ne utiče na, direktno na bossa, već jednostavno dobijamo taj gear, dobijamo te iteme, ni za da, šta. Da, i ovaj bukvalno nema isto, progresa. Da, isto ja igra, ja RPG igrice igram da bi osjetio da, tu neku neki napredak, da. Napredak, da bi osjetio kako je molik jači, da, od mnogo okrećeš okruženja. Da, kao krećeš da stompuješ sve pa oko da, sebe. Da, u suštini. Da, ovaj... To sad nije prisutno. To je, ja mislim, prvi put da se to da, desilo. Da, i vidiš, isto, na primjer, mogu da povučem paralelu, mislim, ono, sad, totalno različiti bossovi, totalno drugačije teže mehanike, ali uzmeš primjer Ilginota. Da. Da kažeš. Da. Ako izuzimamo sada da. Taj slučaj da sada već ljudi uspevaju tih 33% ili koliko već da urade odmah i da ga da, odmah da. Posle prvog ovaj, ubiju, prosto kad pogledaš Gul'dana, na primjer, na mitiku, da. Dođe mu nekako slično, da kažeš, zato što je prosto vremenski koliko ti treba. Znači, to je boss kojeg ne možeš da skratiš girom. Znači, pa i da, Ilginot ne možeš. Trenutno, u tom trenutku nisi imao... Nisi fizički mogao da imaš dovoljno da, gira da ga skratiš. Da, naravno, naravno, da. Ali ajde da kažemo, ono, mislim sad, ostavit ćemo to da sad možeš to da uradiš, znaš. Bukvalno što se tiče vremenski, to je bilo, Ilginot se radio po 10 minuta otprilike. Pa, 7-10 minuta, da, ono, mislim sad, kad kažem 7, nisi siguran tačno koja je cifra, ali mislim da je bilo oko 10 minuta. Desetak. Da. I kad pogledaš Gul'dana sada, to je 15 minuta fight. Pa da, mislim, zato što je najbrže je... neko uspio je... za 13, da. Zato 14 što je, minuta. Zato što je uzet je ceo heroic raid. Redizajniran je pomalo, jačina ability je povećana i onda su bukvalno dodali još jedan nov ceo da, još jednu fazu, u suštini ti se tu biješ sa dva bossa, jedan nakon drugog. Da, nećemo ništa previše da spoilujemo, ali svakako, jako cela... male su šanse da će iko doći do tog bossa, da. Ako tek dolazi u igricu. Da, da. Preporučili bi da pogledate stvarno, ako vas to zanima, ali... Da, pogledate ono, mislim, čudno je, neki guild poput Exorcisa ili tako nešto, oni imaju veoma dobre videe, inače. Da. Za killove. Da. Ovo je poprilično naporan boss, stvarno ne radujem se progresu na njemu ako dođem do njega, ali... Da, ono, to su ljudi pričali, ono, bez 150 vajpova, 200, da. Teško, i onda I čak meni nije, i sljedeći nije, nije, put kad dođeš, da. Opet ćeš da vajpuješ da. Bar još jedno 30 puta. Nije problem ni da vajpujem 150-200 puta, da. Problem je to forsiranje da se
rokaš sa dva bossa odjednom. Da, mislim, ne odjednom, jedan za drugim. U Trial of Thunderu, u Mists of Pandaria je bio sličan sistem s tim što nisu bili uzastopno. Na misliš Heroiku, Throne of Thunder? Throne of Thunder, da. Rekao si Trial. Da. Urede, Trial of Elrond. Da. Njoj, nakon posljednjeg bossa, imao si opcionalnog bossa koji je davao malo veći gear, bio je malo teži, ali nije bio sa, nije davao nikakav achievement, koliko se ja sećam. Da. Bitan za trku ili nešto, jednostavno je bio opcionalan. Dakle, svakako je boss poprilično komplikovan, poprilično je dugačak, što je sasvim okej za posljednjeg bossa instance i treba takav da bude, treba da bude challenging. Da, ali opet mislim da je, da previše insistiraju, ja mislim, na tom trajanju fajta, znaš, da, opet da, nekako da. Ono sve oko tog nekog trajanja, da. Oko tih skriptovanja. Fight bi bio sasvim okej da traje 10 minuta, da su jednostavno dodali nešto na samo Gul'dana umjesto da pozivaju tog drugog bossa. Da, mislim, čak i da su pozvali tog drugog bossa, ali da nerfuju helte na Gul'danu, na primjer, da kažeš, da bi mogli da... Pa nekako da skrate ili jednog ili drugog. Da, ne slažem se možda za Gul'dana, pošto ipak je on treba da bude centralna figura, ali ovaj drugi što se pojavljao bi možda trebao da bude neki burn phase ili nešto jednostavno, ajde na brzinu da ga smandrljaš jer nisi očekivao da će se to desiti. Da, što niko nije očekivao, to je bila sasvim skrivena faza. Da, bukvalno ono, niko nije znao šta da očekuje da. I to mi se sviđa. Gul'dan je na kraju i poživao, koliko, jedan ceo reset, ili tako? Da, jedan i nešto nedelju, što je duplo više od bilo kog, od posljednjeg bossa i da, za mislim... čak 10 dana duže od prvog raida. Da, ono, bukvalno kad pogledaš, tipa, u odnosu na ranije, znaš, sada da li je tu... Da, je sve postalo lakše ili... Da, jednostavno, ti igrači znaju da igraju igricu. Blizzard ne može ništa podan toga da uradi. Ne mogu da naprave ništa previše komplikovano, jer... Da, ne. Ako je neizvodljivo, niko to neće htjeti da radi. Pa, mislim, ono, pogledaš kad su Katuna ubacili, bili... Pa, kad matematički i teorijski nije bilo... Znači, teorijski nije bilo moguće da se te bossove... Da, nikoga nije posjećivo. Da, nema šansa se uradi, tako da... A dobro, to su potpuno drugačije vremena. Da, mislim, drugačije su vremena, ali hoću kažem da je, ono, prosto... Kad pogledaš tako nešto... I to se dešavalo, ono, po koliko, po godinu dana skoro ga niko... Nije baš godinu dana, 200 i nešto dana. Pa da, ne možemo da kažemo da smo igrali u tom periodu. Da, nisam igrao, ali gledao sam bio neki što se tiče... Da, istorijat, i mislim da je bilo baš za Katuna, da li 250 dana ili 108, ne mogu se sjetiti. Da, od izlaženja. Da, ali baš je dosta, baš dosta ove vremena. Da. Nego da pređemo mi na drugi spektrum ovaj igrice, na PvP možda. Da, generalno, da, mnogo smo oko PvE-a pričali, ali mislim prvenstveno to je jer smo... oboje smo igrači koji više, ovaj, nije da volimo više PvE content, ali nekako... U WoW-u je mnogo zanimljiviji po našim mislim. Nama je bar zanimljiviji, tipa ja znam da dosta ljudi iz našeg regiona voli više... Obožava, da. Da, mnogo više voli PvP, mnogo im je zabavnije da... Pilov kralj. Da, mnogo... Shout out, ono. Da, mnogo im je zabavnije da paunuju druge ljude, kapiraš, nego ono da paunuju neke bosser, kao to je sve skriptovano, znaš, nema tu skilla, znaš, kao nije to skill, kao skill je kad nekog drugog, ovaj, uspeš da nadmudriš, znaš, kao koji je živku. Bez obzira na to koliko ne bi znao da igra. Da, da, na kraju krajeva. Tako da se bacim i na PvP, znači, kako je u Legionu trenutno stanje, prosto znamo da je... Sam PvP sistem, o tome smo i u toj najavi našoj pričali odavno, da je pretrpeo dosta promjena, pogotovo u nekom vidu, da kažemo, tih talenata za PvP, koji su sad uvedeni, ti PvP gear generalno i ne treba toliko nekako. Pa mogu, mislim... iskusio sam PvP, radio sam pomalo arene, svakako sam prošao kroz sve to, u suštini... Gear je nebitan do određenog minimalnog krova koji je stvarno lagano dobiti u par questova. Da, ali da li na primjer ako radiš PvE, da li možda uskočiš u PvP odmah sa tim gearom i da budeš prilično dobro? Sa jedne strane, Blizzard je hteo da ljudi se malo više približe PvP kontentu koji možda nisu probali, ali je uvek postoji taj neka granica koja te sprečavala, naime gear. I odlučili su da sklone u suštini gear requirement. Nema, elitni armor je... slabiji, ja mislim, čak i od PvE rewardova. U suštini, mogo si da uskučiš kad god hoćeš, sa koliko god gira hoćeš. I to je odbilo PvP igrače. Koliko god oni voleli samo da igraju PvP, nebitan im je ono, toliko gir bio. Opet je bio bitan u neku ruku, ali taj osjećaj progresa si izgubio. Ubacili su Prestige sistem koji je sličan... Da, pomenutom Call of Duty-u. Da, ima isto ime, isto je Activision. Tako da, ukradeni sistem, ali
opet je drugačiji, opet je snosljiviji. Da, nekako, ja koliko znam, u, generalno ovdje je... Od, kozmetički. Od jedan, pazi, od 1 do 50 što se tiče PvP talenata, to, to si imao pristup tome jer si dobio te talente, shvataš? Pa, i kad si došao do prestiža... ekspanzija se počela bez tih PvP talenata i ti si morao da prođeš kroz 50 nivoa... Da bi dobio sve talente. Da, da bi dobio sve talente. E, da. Vidiš, i sad ti kada si došao do 50-og, da. Dobio si priliku da uđeš u prestiž 1. Da, da, da resetuješ. I opet nisi, mislim, resetuo si te neki progres, ali da, talenti ali si gubio ostali. I talente. Gubio si talente, to je na početku bilo, to nikome nije bilo jasno, jako brzo su to fiksali. Da, pa onda, onda je prilično kao, kao Call of Duty počelo. Kao z- zašto bi uopšte radio to? Kao da, ali onda zašto bi zbog nekog tamo... konja, bukvalno, zašto bi zbog mounta dobio resetovo potpun progres da, u PvP. Da, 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 da. Ali nije to, prestiž je jednostavno dodatak neki da bi se osjećao kao da zapravo igraš taj PvP zbog nečega. Da, pošto... U... Pasivno si dobio te poene i eto, punio si taj neki progres, dobio si nagrade. Problem je što su uklonili gear, problem je što su uklonili taj neki osjećaj ja ulećem sa full gearom i gazim nekog tamo da. Nuba koji je uletao i moramo svi da priznamo da obožavamo to da radimo. Ko, ko to ne mogu da radi? Sećam se u vretu kad si uletao u full gearu i jednostavno si rastopio nekoga. Bez obzira na to... Šta je, ko je... Da, da, samo si ga otopio. Ovdje je sad to malo ograničeno, malo su približi. Opet se osjeća nekako taktički i možeš da nadmudriš nekoga, samo jednostavno stvorili su averziju prema PvP-u. Ja nemam neku potrebu da ga igram jer nemam neke nagrade iz toga, ne zanima me previše prestiž, jednostavno nisu uspjeli ono što su htjeli. Da, da, ne. Da, malo je, malo je možda promaši. Da, o balansu, da, o balansu da ne, ne mogu previše da pričam, znam da imaju problema po forumima, jako da, često čitam čisto da bi se nasmejao, žale se mnogo na balans, ali opet to je neka vjerojatno manjina. I svakako imate leaderboarde, možete sve da vidite pa koje su klase najzastupljenije. Uglavnom je discipline priest, koliko ja znam za hero. Da, nešto, da. Pošto da, je nekako primetio. Hibridan, da. Da, malo je čudno ono, ali da. Da, mislim, čudno zvuči generalno, ono, jer Discipline Priest u PvE-u nije velika stvar, ono, kad pogledaš toliko. Bila je, bila je, ima, ima, jako je specifičan da, i ima ono, situacijski da, je. Situacijan volim, upotrebu. Volim Discipline da igram i generalno, težak je za igru, mnogo teži nego što je bio pre, da, bio najjednostavniji jer si spamao dva abilitija. Da, da. Sada ne možeš to da radiš, moraš da, da vodiš mnogo, duplo da. Više stvari od drugih. Da, duplo više računa, da, da. O, o drugim stvarima, da. Ovaj, mislim, pošto ne bismo sad previše oko tog PvP-a da pričamo, ovaj, mislim, već i pričamo dosta dugo generalno. Rentujemo u suštini. Da, baš rentujemo u suštini, ovaj, ne znam koliko ima pametnih stvari, šalim se, šalim se. Pa da. Ovaj, ima, ima nečega možda ko, što da. Je nekome, ovaj, što da. Će nekome koristiti. Svakako će u, u opisu videa biti ovaj, timestampovi sa određenim, kad smo pričali o čemu da, u videu. Da, da. Mislim da se, čisto da se zna nešto sistematski, da ne morate da gledate ceo naš rent od, ko zna sad već koliko će da traje. Sat i nešto. Da, tako da, ovaj, da mi pređemo idemo sada na na patch 7.2 i zašto je od jednog od najočekivanijih patchova zapravo za expansion, znači ono 7.1.5 nije bio ništa, 7.1. 7.1.5 je u suštini otvorio da, novi raid i da, balansirao bukvalno, klase. Da, bukvalno nikoga nije nešto previše očekivao, pa, ni 7.1, ono bukvalno, znači ovo je prvi, 7.2 je prvi od ono, velikih content patchova. Da, velikih content patchova, da. I letenje da, ubačeno da, da. I tona drugih questova, ovaj, sistemi su malo redizajnirani, da, svašta, da, da, svašta nešto se desilo. Dosta promjena koje bi trebale, što bi mi rekli, da donesu taj neki quality of life improvement. Koji je trebao ovaj, to da bude od početka. Da, ali nije, jer da. Blizzard. Ovaj, da. Tako da, u principu, šta se odjednom desilo od toga da su ljudi koji su igrali na Public Test Realmu bili bukvalno... Šokirani. Toliko hajpovani oko da. Cele priče sa 7.2 da bi odjednom rekli šta se dešava ovdje, zašto je ovo pa, ovako? Pa, u suštini, svi ovi sistemi koje smo spomenuli su uticali na to, to sam vjerojatno već ispomenuo, da je bilo gotovo nemoguće igrati altove ako si neko ko nema previše vremena za igru, ako hoćeš malo casual da uživaš. Stvarno nekako niti je imala želja, niti volja, niti... Zašto bi ušao u slot mašinu bez veze na više liko odjednom? Da. Da. Jednostavno ovaj, nije Draenor, jednostavno nije Draenor. Pa da, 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 nije alt friendly previše. Ovaj 7.2 je malo trebalo to da poboljša. Znači ubacili su sisteme gdje si mogao da grinduješ koliko god hoćeš i da skupiš sebi gear koji te priprema u suštini za Heroic Nighthold. Jednak tom nivou. I postojala je šansa da svi ti itemi koji grinduješ
pošto to je, što sam spomenuo, to je Tanan 2.0, bolje po mom mišljenju. Ovaj, svakako možeš da grinduješ taj currency, da kupiš item za određen broj currency. Da, nether shardove koji su bili prisutni u invazijama pre, pre izlaska Legiona. Da. Da. Ovaj, mogu si da grinduješ 5000, da u suštini, ako si raider, isplati ti se, jer šanse su da će ti pasti te legendari koji ti treba, zato što mogu si da gađaš ako hoćeš belt, dobit ćeš belt. Da, na primjer, da. Ako tako si dovoljno srećan, naravno. Da. Ovaj... Mada opet, kada ovaj, mislim, koliko sam čuo o tome, generalno, jako su male i ako šanse. Ga ciljaš, da. Male su šanse, da, da, možda da. Čak manje od Mythic Plusa ili... Pa ne znam, ne mogu da tvrdim, nema dovoljno mislim, statistika. Da, nema još niti sam pokušao, ne zanimam previše. Ne, samo me interesuje da li ima neke informacije kao što pa se ne, zna, ne, ono ne, da keševi daju ne. Neki. Samo znamo da ako ti gađaš item za određen slot, šanse su da ćeš dobiti bilo koji item za taj slot. Neki trinket koji gađaš, Kano Crystal, na primjer, koji svi žele. Da, ili ono, dobro sad, Helin trinket verujem da ne može, to je... Okej, okay, stats ti koji si još jako dobro. Da, ne, kažem, mislim da to ne može, može sa... Može, pa, može i to. Pa Helin trinket je stats stick, tako da... Ne, to nego... su, trinketi su baseline stats stick. Aha, znači nisu ove neke... Svakako, ne mora da bude Helin, nego dobit ćeš trinket. Da, neki koji će da bude da. Intellect i nešto da, treba, da, na primjer, ili nemam pojma. Zavisi koju klasu igraš, naravno. Pa, svakako... I to bi za altove predstavljao jako brz način da se nagiruju, znači ubio bi neke mobove koje možeš u grupi da ubijaš, lootovao bi ih i za sat vremena imaš item, što je sasvim super. Da, i nije samo do itema, nego prosto i do samog levelinga, ono sad pa, već da. Možeš i da, mislim, ako već imaš jednog main lika i prošao si sve da. Ove, quest, ne questo, nego sve zahteve da bi dobio za letenje. Da, to se prenosi se da. Na svakog pa lika, da, znači letenje, ne možeš da radiš opet. Nekoliko ljudi već otključalo letenje, ali to je bilo do nekog nenamenjenog sistema, propustio aha. sam ga, ne bi to ne zanimalo toliko, da. Svakako, olakšat će se i levelovanje, samim otključavanjem letenja, olakšalo da, se, ono... generalno su... Smanjili taj neki, te neke stvari koje moraš da prolaziš da bi alta doveo neko normalno stanje za raid. Legendary jako brže dobijaš prva dva naime koje su ti trebaju. Odvojili su spekove po legendarijima u slučaju da ti se ne svidi fire da pređeš na frost kao što si planirao. Da, mislim, naravno nije to da mi se ne sviđa fire, nego... Slabiji. Pa trenutno, objektivno da. Gledano, da, frost je trenutno, da kažemo ono što bi rekli, flavor of the month. Pa da, ono, da. Dogane na... Verovatno za sve klase, ne samo za mage. Da. Ima ogroman damage. Da. To je tačno. No, i svakako nekako su pojednostavili sisteme koji su generalno imali neku blokadu. Ako si igrao Shadow Priest od početka kao ja, prolazili su, bili su najjači, sada su negde middle of the pack, što meni ne smeta, svakako mi je zanimljivo. Da, opet, nekako, na neki način uspeli su da naprave zdraviji gameplay možda. Pa da, da. Kažeš. Nekako, opet su, mislim, malo omašili, je zahtevniji. Da, to im je bila ideja, razumeš, to sam teo da naglasim, to im je bila ideja. Međutim, desilo se par debakla, opet community je malo uticao na to, malo da pretera, ne dotiče to sve igrače, nego tu vokalnu manjinu koja se toliko drala oko svega toga. Da. Imao si prvo je činjenica da imaju tu neku polisu da sub content nekako usporavaju, da možda da bi platio više sub meseci, da. Verovatno opet moraju negde da zarađaju pa, quest line koji traje 11 nedelja, ali u suštini jedan quest ili dva za 10 minuta ga završiš. Generalno zaključavaju kontent iza vremena i to ne vremena koje moraš da provedeš, nego vreme koje moraš da čekaš. Da, u realnom vremenu, da, zapravo, u realnom životu. Da, moraš fizički da čekaš nedelju dana da bi dobio sledeću mrvicu questa. Da. To da, može opet... da bude okej okay ako je u pitanju ogromna količina kontenta, tipa 5 quest line-ova recimo. Da. Ali malo su ga previše stanjili. Nije bilo toliko stvari da se radi, pogotovo zato što sistem koji je bio namenjen za grindovanje tih nether shardova je bio jedan ogroman brod, legijski, koji leti okolo i spawnuje mobove. Ubijaš mobove, pozivaš više portala i tako u krug. Što više ljudi imaš, to će više mobova. Problem je bio što je to bio najgori način da farmaš. I svi su farmali elite mobove koje su nerfovali za par sati. Onda su našli sledeći, pa su to nerfovali. I onda su sve... Što je bilo zabavno, too much fun, have to nerf it, sve su nerfovali i ljudi generalno gledaju na taj patch kao zašto bi ja išta radio što su oni doveli ovim patchom, ne isplati se jednostavno. Da. Nekako, opet je taj problem sa overhypovanjem, ništa posebno novo nije doveo.
Da, ono, mada opet bilo je i tih nekih problema ovaj, što se tiče tih kripova, ne samo što su nerfovali te kripove, nego da, i što... Najveći problem da. Je bio što... mobovi su se scale-ovali sa tvojim gearom. To je nešto što su rekli da nikada neće raditi i da su rekli možda ajde probaćemo ipak sistem. I onda jednog dana su slučajno Indijanac Koder došao, da. Indijanac, bože, Indijac Koder došao na posao. Nije rekao Blizzardu Nije rekao šefu šta će da uradi. Da, i uključio slučajno taj scaling koji je vratno postao to od početka, ali nebitno. I ovaj, ljudi su popizdjeli u suštini. Kao full mythic raider došao sam, kliknuo sam na moba, imao je 2,5 miliona healtha, sklonio sam nebitan item, izgubio je trećinu healtha. Što u suštini, efektivno su pokušali da oduže proces na bilo kakav mogući način, na najgori verovatno mogući način. To nije uticalo uopšte na mene, meni sve jedno je da li će mi 2-3 sekunde duže trebati da ubijem moba, ali jednostavno... Gubi se, mogu da razumijem ljude koji su žali, gubi se taj progres neki. Dobro, opet imaš i one antisocijalne slučajeve, kapiraš, koji su fazono, ja ću radim sam, kapiraš. Pa da, pa ili tako da. Nešto i onda dođu sami da rade kao, ne znam, neko ko nosi cloth armor lupam da. I onda ga stompuje minion u... Pa da, desilo ono, mi se kao... Oprilike kao desilo u Sunamaru kad je pa bilo. Pa da, desilo da. Mi se čak, eto, ja sam to spomenuo, to što si ti rekao, došao sam, pokušao sam tri moba, pošto ja sve dotujem, pošto sam sve doprist, skupljam sve oko sebe, ubila su me tri moba, na moj šok. I onda sam pogledao šta se dešava i shvatio sam, aha, ipak se scale-uju. Da. Da, onda si uklonili uzelo, su ga da uradiš da. Test, skinaš trinket da. Jedan, da, pade ti item level. Da, i mobovi nestanu. Da. Ovaj, taj problem su mogli da reše što su jednostavno za Broken Shore pojačali težinu mobova. Mogli su samo tu da pojačaju, međutim problem je bio što su oni ubacili scaling koji je uticao na stara, na stare kontente. Generalno su uradili sve da bi što više podužili sub numbere. Što je poprilično shady, što je poprilično... Niko ne voli kada to kompanija da. Pokuša da radi. Da, naravno, da. Naravno. Da, stvarno, da. Nekako smo dobili nadu da, da ih briga, ono, da, ih, da ih boli dupe za... Da. U suštini. Da, da, naravno. Ovaj, ali dobro, sad, znači 7.2 generalno, sad, koliko čujem, su, mislim da kažem, te neke stvari koje su stvarno bile, ono, da kažeš, haotične, na koje da. Se većina ljudi želeo, čak i ovi ljudi koji su... u najboljim guildovima, da kažeš, mm-hmm. ovaj, isto su se žalili na to, sad su te stvari popravljene, koliko čujem. Pa da, nismo još na kraju tih popravljanja, ali generalno sistemi su sada onako kako su trebali da budu, u suštini da, sklonili su. Da, kako su otprilike ljudi videli na PTA-u, da kažeš. Da, da, s time što je šteta već učinjena, ljudi su već unsubovali, ljuti te postave da. Su stavljali, MMO da, Champion, da. Nemojte da gledate. Da, opet, ovaj, ono, i kad pogledaš sve to... nekako ne znam, što se tiče kontenta koji 7.2 donosi, tek treba da izađe taj raid, izašao je pa, jedan da. Dungeon, dobro, da. Dungeon reformisali su, kao što smo rekli, reformisali smo Mythic Plus sistem, šta je još bilo bitno, sad ne mogu da setim tačno, ali uglavnom... Izbačene su invazije, i da, i oko da, toga, da, i oko toga je bio jako velik, stavljene, da. Jako dosta ljudi iz community je se žalilo, jer... Opet ćemo naći na nasumično, znači došli su i do toga da su questovi nasumični. U toku dana postoji šansa da će jedna od četiri zone da bude napadnuta od strane Legije. Da, otprilike kao što je, ali dobro, znalo se... Isto kao u prilonču, samo... Da, u pripeču se znalo koje su zone pod opsadom i stalno si išao u te zone, ono, prosto iz jedne u drugu. Stalno... Pa da, nekako nasumično se pojavljaju u zoni, niko ne zna kada, da, niko, da, jako da. Kratko traju. Da. Da, problem... koliko beše, 45 minuta, da? Ne, 6 sati zapravo, 6 sati. Ali šanse su ako ja radim od 9 do 5, da ću da. Potpuno da ga propustim, neću znati da se desio. Da, nešto sam čuo ovaj, od Belilara, valjda, rekao je tipa, tačno je dao vreme od kad do kad se sponuju. U kom periodu mogu sponuju, znači nešto tipa je rekao, da li od 10 do 2? Znam da se... I nešto od 12, ono, od ponoći da, pa do 3 ujutru. Da, desilo se neko je u 3 sata ujutru video da se pojavila... Da, ja sam vidio tu informaciju kao da ima taj neki, ono, prozor vremena od prilike 3 sata, da kažeš. Prekratko traju, rewardovi iz njih su jako dobri, što te čini tužnim ako si propustio to, jer generalno dobijaš dosta stvari iz toga. Mi smo propustili jedan dok smo pokušavali da snimimo da. podcast za minut, ja mislim. Da, tačno za minut. Da, svakako treba još da radi, treba mnogo više akcena da stave na to interno testiranje, jer trebali bi da zaposle generalno ljude koji zapravo znaju šta treba da testiraju nekako.
previše su ga brzo izbacili, trebali su da tunuju, trebali su dosta... Jednostavno, no, nije mnogo ljudi volelo kako je patch. Da, ovaj, i onda sad kada gledamo to od novog raida Tomb of Sargeras, šta ti očekuješ generalno? Mislim, dobro, osim što očekujemo mnogo dobre iteme odatle, jer ono... Da. Jer svi bi voljeli sada da stompaju više LFR na daje, Nighthold. Da, LFR daje iteme kao iz Heroic Nighthold-a, tako da... Poprilično su povećali taj neki krov i nastavit će da ga povećavaju da, pa, do hiljada arke, sigurno. Ja mislim da je to nadoknada za nizak... To što su nagrade iz Mythic Nightcall-a toliko niske, pa, zapravo. Verovatno, ja mislim da je to neka da. Kompenzacija, da, da kažeš. Da, da, da. Meni, pa, meni na otprilike. To, na da. To me podsjeća pa, nekako ovaj prosto. Svakako očekujem da će imati mnogo lakši posao što se tiče tunovanja. Znači, neće gledati ponovo činjenicu da igrači imaju sve trejtove ako su trebali da ih imaju tek na kraju rejda. Prirodnim onako nekim progresom. Da, da. Neće gledati to, imaće mnogo... Ljudi već imaju legendarije u suštini, ljudi koji se bave tim redovima gde su brojevi jako bitni. Ljudi već vjerojatno imaju dosta legendarija koje mogu da menjaju, buffovali su dosta legendarija, utility je sad zapravo koristan. Ne mogu da vam opišem na crossusu koliko je štit od da. Trećine tvog helta, da, pa, zapravo pa ja koristan bio. Ja čak dok sam, ovaj, dok sam imao onaj chest na mage-u, veoma mi je bio koristan. Da, zato što generalno healeri nisu na mene mnogo stavljali pa, akcenat, kapiraš, više zbog su... Zbog DPS-a. Pa da, ali mislim sad to je bilo jer smo mi imali stvarno ljude koji su ono... Čudni. Ili ne rade mehanike, ili su stvarno dobri igrači, da pa, kažeš. Jedno od ta dva je bilo. Bilo je I, jako i dosta u principu, suprotnosti. Oni koji ne rade mehanike, a ono, imaju mnogo damage-a, onda su oni bili, da kažemo, beli medvedi u celoj priči pa, nekako. Da, ovaj, da. Prosto, njih su fokusirali. Da, healeri. Njih su healeri prosto morali da fokusiraju i onda, generalno, u svim redom je čak posle ono i kad se ono, gildi raspao donekle taj, dok smo... ono, heroik čistili, znaš, prosto je dobro došlo sa tim skraćenim rosterom, da. Ono, jako možeš heroik da čistiš sa 10 ljudi, da. Kapiraš, sa tim skraćenim rosterom si već osjećao neku olakšicu da, da. Nećeš da crkneš svakog trenutka, znaš, jer da, prosto da, da. Svaki put za mage-a kada blinkuješ, da. Ovaj, dobiješ shield od ne znam nija koliko, pola da. Miliona ili 600.000, pa, da. Što je nešto prilično pomaže, dobro da. Za pomaže heroik. Pomaže ako ono. Je u suštini boss kao crossus gdje možeš da te one shotuje odmah. Da, naravno, da. Naravno, mislim ono. Da. Ne, dobro, neke stvari ne možeš ono da, to je ipak skriptovan boss toliko, pa tako ne možeš da. Mnogo da dođeš ništa kod da. Njega. I jedan RNG element koji može da te skroz uništi. Da, ali šta misliš, ovaj, kakav će da bude posljednji boss u raidu sada koji pa treba Kill izaći? Pa Kill Jaden je posljednji da. Boss zapravo, ne, jako znam, veoma... Mislim, da, znamo da, ko je, da. Ali tipa ja samo me mislim... zanimalo šta misliš šta će da bude, jer prosto ne... Na, pa kada znamo... gledaš po lore, da. Znaš, kada da. Gledaš po priči koje se da. Na to kreću u igri, bukvalno idu priče kao samo je jedan ono čovjek uspio ikada da ga ošteti ono to je a ono ne, to, ogroman... to je Sargeras to a to je Sargeras da, da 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 pazi pomešao sam onda da, da, obojicu, da ali u pa, principu dobro. Znam da je bila neka priča kao ono dok se još jedan nije ork, da onda je bila jedan... spekulacija dok da. Se još nije znalo ko će biti posljednji da. Boss da je kao, pa, kao da, kako je, ćemo Sargeras da, ono to je posljednji boss za ovaj tier ne znamo da li ćemo se tući sa Sargerasom, ogroman je, on je da, titan, ljudi, on je potprilike velika planeta, tako da stvarno ne znam. Da, ljudi gledaju, da, mislim da je za to bilo zapravo šta da. Će biti u 7.3. Da, da, zapravo, da, ali da je tome možda je bolje da završimo 7.2. Da, da, naravno, naravno, nego da. Ono slučajno, da, da, da. Setio sam se samo pa sam... Da, pazi, pretposlednji boss je Sargerasov avatar, što je u suštini njegova ljuštura, jednostavno ima neku... Ima um, ali nije Sargeras, znači da, naravno, naravno. Mini Sargeras u suštini, to je otprilike neka njegova slika. Pa da, otprilike kao što je u Dark Art Ticketu, u Dungeonu je bio Shade of Xavius umjesto Xaviusa koji je ogromno koji je, debeo. I ružan. Da, da. Ovaj, ovdje je bio lep mršav Night Elf koji da, je propao da. U suštini. Ovaj, a boss posle toga je veoma velika figura u loru, u Warcraft 3 ste ga vidjeli, možda i u knjigama, u svemu živom, on, znači Kill Jaden, koji ima tu titulu The Deceiver, ili neko ko koristi ovaj... Razne trikove, da kažeš, ono, da, i, da, da, trikove, i prevare, i prevare, tako dalje, da. Da, da, ovaj, da bi nadmudrio i nadjačao neprijatelje. Ja mislim, ili barem nisam tražio ništa o njegovom fajtu, možda čak i nije otkriven. Ma ne, nije, ja mislim nije, da nije da, još. Mislim da se nije. Trude da što ga više pokriju. Pa da, kao što ovaj, su trudili sve, sa Gul'danom da, i tom da, fazom skrivenim, da. Da, da. Da. U suštini sve što znamo je da ćemo se boriti njegovom spaceshipu. Da, tako da verujem da će biti zanimljivo. Ovaj, u traileru ovaj,
možda bi mogli da spojlamo, pošto sigurno su ljudi videli trailer. Da, mislim, ako nisu, da. Ono... ovaj, vidimo da je zapravo jako dubok lik, jako ima priču iza sebe, ima osjećanja, nije neki arhi neprijatelj koji je u fazonu, he, hajde samo da rušimo svet. Da, da. Već Sargerosu direktno kaže da ne sviđa mu se trenutno situacija, neuspješno Legija napada Azeroth, ništa im ne uspeva, u suštini ne ide ništa po planu i ljutlje na njega, pošto mu je dao svoju planetu i time aludira da ćemo mi ipak ići na tu planetu, ko zna šta ćemo tu sve raditi. Svakako, da. Jako se radujem bossu, jako želim da gubim barem na LFR-u, stvarno je, delo mi zanimljivo, zanima me šta pa, dobro, će mislim, raditi. Pa dobro, mislim, ne sumnjam da ćeš doći dalje od toga svakako, pa, ovaj, da, mislim, da, s obzirom pa, u kakvom si gildu nalaziš, tako da ovaj, to nije i nekakav problem, ovaj. Ali da, mislim, sad kad si već pomenuo taj 7-3, mislim... Da. Generalno oko 7-2 i tog raida koji tek treba dođe, mislim da smo generalno prešli sve što bi bilo interesantno, ali ajde da se pozabavimo tim špekulacijama oko 7-3. Znamo da ćemo biti na Argusu. Da, to je ono što... To je planeta ovih Space Gotova sa pipcima Drenei. Odatle su oni pobegli, Kil'jaeden i Arkimund su odatle, to su verovatno najinteligentniji, pored možda Dredaldrova, u arsenalu Sargerasa. Nakon što pobedimo Kil'jaedena, Illidan i Velen će verovatno otvoriti portal. Da, Illidan se vraća, Illidan je tu. Tako da, ako volite Illidana, volit ćete ekspanziju. I dobar je. Mislim, da svako ko, kako se zove, svako ko igra Legion, da dosta njih igra zbog Illidana, pa, zapravo. Da, pogotovo ženski da populaciji. Možda je mali, ali da. Da. Šeta okolo bez majice, bez da, ničega. Da, da. Nabijen je, napucan je. Night-elfija. Night-elfija. U suštini otvorit ćemo portal za Argus i dalje od toga ne znamo. I on je bukvalno samo otkrio sliku, hajpove ljude, spekulacije su nastale. Ne znamo da li ćemo se sa Sargerasom susreti, pošto stvarno ne znam da li imamo dovoljno. Da li smo po loru dovoljno jaki da mu se uopšte suprotstavimo. Mada toliko vremena je prošlo od trenutka kada smo se mi prvi put susreli sa njime da ne znamo stvarno sposobnosti. Pošto od vanile sve do danas mi smo prešli od običnog avanturiste do vođe fakcije. Da, da. Bukvalno u loru bi trebalo da je tvoj lik vođa tvoje klase. Ja sam high priest, ja sam glavni da, da, u crkvi. Da, ili mage archmage, da, i tako da. Dalje. On bukvalno si na istom rangu kao Khedgar, da, što je ono baš kao... Da. Mislim, dobro, samo što je Khedgar bukvalno na stepeniku toga da bude Guardian, ono sledeći. Pa da, ako šta misliš ono sledećoj ekspanziji, Mage-ovi postanu Guardiani? Pa, da, ne znamo. Da, spekulacije, meni su zanimljive spekulacije više za sledeću ekspanziju. Da, da, nekako, suštini, to je, prosto šta će više da iscede iz svega ovoga, imaju, prosto cede ga. Imaju, Ion je rekao, potvrdio je da postoji priča pa do 33. beš, ili tako pa, rekao? Pa tako, nekako, 20 godina. Ili 39. ja mislim. Ne znam. Mislim je rekao 39, ne mogu se sjetiti. Možda je rekao 20 i neke svakako godine unapred. Da, prosto, ima storyline-ova koji nisu još razrešeni, ono, Ašara. Prvo što mi ne znamo prave motive Sargerasa, koliko god je on neki ko arhi neprijatelj do sada bio postavljen, ima, aludira se dosta na to da je on zapravo, pošto postoje knjige, postoje priče koje nisam previše zagledao, ali on je pao u depresiju u suštini, on je postao emos. Odlučio je da se ne isplati da čisti svet od demona od ovoga, pa ih je onda načinio svojim sledbenicima zato što postoji ta neka velika sila koja se opet kod Augura u pozadini, ako se bijete se ko je obratio pažnju, da. Da, ko je gleda okolo, što smo nas dvojica nešto pratili. Postoji ta planeta, spekuliše se da je to Azeroth u stanjima u kojima bi možda mogao da bude jednog dana. Da, da. U suštini kada bi Legija uspela, bili bi zeleni, nikakvi razrušeni. Da. I onda se tu pojavila jedna roza planeta. Pipci svuda. Da, što aludira na Old Godove. Da, da. Da. I imali smo Ilginota. Mislim i na Void. Na Void Lordove. Da, na Void Lordove generalno. Ilginot gomilu. Da, referencije ima referencira, šapuće svim igračima nasumično. Da. Aludira na ovog Anduina. Da, aludira da. Na Silvanu. Gul'dan je aludirao na Anduina. Mnogo nekako pominju se te više sile koje su mnogo jače čak i od Legije. Aludira si na to da, to je već potvrđeno, Azeroth je dobio ime po Titanu koji spava u planeti. U suštini Azeroth je živ. Da, živo biće. Živo biće. Da. Ne znamo da li je korumpirano, znamo samo da je Ilginot u tim šaptanjima potvrdio da je njegov glasnik ili
Bronzebeard, jedan od Bronzebeard, Magni Bronzebeard. Da, Magni, da, on je postao... Postoje dijamant, bukvalno, i kao on je glasnik planete ili nešto tako, ali ludira se na to da je korumpiran, da je zapravo... Da je zapravo uspjelo da su Void Lordovi ili Old Godovi ili ko već neko uspio da utiče na njega, da. Da, da. I smatra se da je uspješno neko i nazero, tako već nije korumpiran, u fazi je korumpiranja. Da. Ovaj, u suštini ima ta opcija, Kvina Žara se pojavljuje na kratko u jednom od zona dok se questuje. Zanimljiv questline i to ja mislim prvi put da se ona vidi u trenutnom timelineu u igrici. Imao je dungeon gdje si u prethodnom vremenu mogao da nađeš na nju, ali to možda čak i aludira da je ona deo tih Old Godova da sarađuju sa Void Lordovima šta god, ili će možda napraviti mini ekspanziju ili ekspanziju koja je centrirana na Nage i na nju. Da, tako da, mada ja, znajući Blizzard i kako do sada izbacuju content, teško će bude mini ekspanzija, mislim. Pa da, da. To im je bilo u planu, ali su odustali jer je Legion kamion ekspanzije. Da, tipa ono, možda u Hearthstone mogu da pull-offuju te mini ekspanzije, da kad kažeš ono kao nove karte i što je već ono, ne znam, Ungoro krater je bukvalno... Jedna zona u starom Jedna volu. Zona, da, u starom WoW, mislim, ima ona svoju priču iza sebe, ali opet to je ništa u poređenju sa celim univerzumom koji WoW ima zapravo i to je Mislim da teško da će za WoW da okrenu te mini ekspanzije. Kad pominješ Ungoro, ubacili su mini eventove za koje niko nemari, jer nemaju rewarda. A da, čuo mini sam i za to zapravo, da. Ako znate šta je Orphan Week, praznici u realnom životu pretočeni u igricu, ubacili su neke praznike koji su zapravo vezani za igrice. Zanimljivi su kozmetičke neke nagrade koje kratko traju, ali generalno ništa ne dobijate od njih. Da, otprilike kao ono za Halloween i tako dalje, on kad dobiješ onu bundevu da staviš nekome na glavu ili da ti staviš sebi bundevu na glavu. Zanimljive stvari koje... da. Da si, onako... 10% community-a i RP community obožava. Da, bukvalno, da. Pa dobro, ja mislim da smo generalno prešli preko svega. Možda i previše detaljno. I definitivno smo odužili ovaj podcast više nego što smo planirali da ga u početku uopšte i... Odužimo. Da ga i odužimo, tako reći. Mislim, ponavljali smo se dosta i tako dalje, ali generalno to je bilo sve što trenutno... Što nam je palo na pamet, u suštini. Možda je... sigurno smo propustili neke sitnice i detalje, možda smo neke sisteme jako površno dotakli, ali... Da, i možda se PvP-u nismo posvetili dovoljno, jer realno nismo... Ne igramo ga previše. Da, ali... Ima tu gomila sitnica koje su nekako oticale, gomila promjena, gomila class balance issues, svašta nešto se dešavalo, ali u suštini... Ekspanzija je okej, samo moraju malo da smanje količinu vremena. Da, ekspanzija je stvarno, što se tiče kad je izašla, stvarno ogroman hype i generalno je uspjela da dođe, da stvarno da kapitulira na tom hype-u. Da kad si igrao, da si stvarno bio i ti hype-ovan dok igraš. Pa da, stvarno je bio veliki hype. Pa da. Ali nažalost, mislim, ono, pokušavaju da ožive to sa tim patchovima za content, ali sad... Za kompaniju koja postoji toliko vremena nekako... I za igru koja toliko postoji. Da, nekako moraš da se zapitaš kako do sad nisu shvatili. Zato što pokušavaju da približe igricu svima, a ne uspevaju. Da. Trebali bi malo nekako da odvoje taj content, da bude jasno... Šta je za šta, da. Da. To je i bio još jedan od debakla 7.2, izbacili su class challenges. Aha. To su ti da. Misijice koje su tunovane određenom klasi, range DPS, melee DPS. Nisu baš po klasi, ali opet, ako si range DPS imaš tu jednu, naprimjer kao Shadow Priest imaš neka dva bossa koje si morao da ubiješ, da kajtuješ shadowe, da interruptuješ, da stanuješ, sve što tvoje klase posjeduju u suštini. Bili su jako teški, tunovani su za gear koji tek kasnije treba da dobiješ, ali većina dobrih mythic raidera, uključujući mene, su uspjeli to u prvoj izgradnji buildinga koji omogućuje. Mage Tower, da. Da, problem je što je community, pošto ima taj building gde bukvalno možeš da igraš igricu, da obacuješ resurse u njega i onda tek posle nedelju dana imaš 3 dana fore da rešiš to. Casual igrači su popizdeli jer su svi obacivali resursi u to i onda su ušli u to i bukvalno su izgazili bossovi jer stvarno nemaju šta da traže to. Pa, mislim, realno i nemaju. Da, tako da moraš i da staneš sa strane da se zapitaš pa koliko su ljudi zapravo nezadovoljni. Da li je to, da li sve vreme plače jedan određen deo community-a koji... koji uopšte ne dotiče Mythic sistem, koji uopšte ne dotiče AP sistem, koji uopšte ne dotiče RNG, Legendary itd. Ovde je više rend za malo
viši nivo igre i problem je što su bukvalno stvorili averziju prema uopšte girovanju, prema napredovanju, prema tom RNG elementu, RPG elementu, MMORPG-a, tako da. Da, da. Ovaj, takođe, ono, baj da kažemo kao možda i završno pitanje, ovaj, pošto dobro, na Heli još nisi dobio Cutting Edge, ovaj, da li očekuješ sad, jel Nighthold beše za tek posle Tomb of Sargeras? Kada izađe Tomb of Sargeras, Nighthold će biti, nećeš više moći da dobiješ taj... Nećeš moći Cutting Edge, da, jel očekuješ da, jel misliš da će tu uspeti da, da očistite? Mislim da imamo mesec ili dva do trenutka kad će Tomb da izađe, ne znam tačno, nisam Blizzard, nisu ništa potvrdili, ali... Postoji šanse da čak i nećemo, ne znamo ništa, nismo došli do bossa, imamo problem sa pretposlednjim bossom, kamo li sa posljednjim. Da. Svakako ćemo svo vreme ubaciti u ta dva bossa jer nemamo, svaki gear upgrade je marginalan sad. Da, da, definitivno. Ne može da utiče toliko, na tom smo nivou da bismo trebali samo na to da se fokusiramo i svaki raid, dva ta nighta nedeljno će biti fokusirani samo na njih dvoje. Da. Pa dobro. Šanse su da ćemo uspjeti, šanse su da nećemo, zavisi sve. Da, da, mislim, naravno, ja to više gledam sa tvog nekog ovaj ličnog nivoa, ono, da. Mislim, znam da voliš achievemente mnogo, pa ovaj... Pa da, da, i do duše sada ni ne jurim ga pretrano toliko, zato što me Nightcall udavio, stvarno je... Da, stvarno je, jeste da, malo je, ono, baš je... Na početku je stvarno bio dobar, fresh, zanimljiv to sve, ali... Da, problem je ono što smo pričali već, taj burnout koji se oseti i prosto nekako se ne osjećam kao da sam tog bossa pre dva meseca zgazio u zemlju i da bi sad trebao da ga gazim potpuno bez razmišljenja, ja moram da se fokusiram, inače smo gotovi, nema... Da, i dalje, da. Ne možeš da isključiš mozak i tek onda da... se fokusiraš na tog bossa gdje treba da progresuješ. Da, da, definitivno. Pa dobro, ovaj, uglavnom, u tom slučaju, hvala ti za ovaj podcast, mislim, ono, postoji velika mogućnost da ovaj, te vidimo i u buduće na našem kanalu, ovaj, tako da, u principu, ako se ljudima dopalo ovo, možda čak budemo radili neki podcast i za neku drugu igru, ili jednostavno, za neku temu, mislim, ono, više ne znam. Što god vas zanima. Da, totalno, ono, mislim, to možete u komentarima, naravno, da ostavite. Ovaj, tako da do sljedećeg puta, pozdrav vas Game Srbije. Pozdrav.